Žurki i kafana, laserima svjetlo preko velikog mora. Naučnici daj kažite u čemu je to fora. Nikad na loptu voda se skupila nije. Nijedna od tih teorija vodu baš ne pije. Rješenje mi tražimo, a ona nam se krije. I kiša nam se smije, to bolog suze lije. Drugarice, drugovi, dame, gospodo, mladi, stari, svih zemalja, boja i svakoga soja, zdravo! Dobro večer, dobrodošli u traženje krivine, ili tražimo krivinu, 163, gde sam ja jutros? Davno je bila 136. 163. epizoda traženja krivine, dobrodošli. Nadali smo se danas da su nam StreamYardovci ovi proširili panel na desetoro, tako su nam javili, međutim izgleda da smo, što bi rekli Ameri, stuck na šestici, tu smo opet u panelu od šestoro danas. Imamo već jedan učesnik nam se suši iza u garaži, uključit ću ga malo da vas pozdravi kasnije. Ajde prvo da pozdravimo momke koji su trenutno ovde sa nama u panelu, Joci, Vesko, Gile, Vladimir i Moke. Evo, ako hoćete neko nešto da kaže, izvolite. Dobro večer, dobrodošli u svoju krivinu. Ko će prvi? Vesko. A, gde je nestade Vesko? Nestade Vesko. Ispade. Joci, ajde ti si sleo, odmutirao se. Dobro večer svima. Ponovno se družimo.
Kad sam već predstavio ovu sliku, stvari to je stranica od Iruta, koju smo ponovno isklonili, tako da ću vam dati link u chat da možete se ponovno pretplatiti, oni koji ste bili i oni koji niste bili, da se prvi put preplatite, jer je stvarno dobar istraživač i ima dobre stvari, tako da se širi znanje. Pozdrav svima ovdje u panelu, pozdrav i onima koji su inače ovdje u panelu ili nisu mogli ili ne stižu, šta god. I pozdrav svima onima koji će gledati kasnije. Mislim da sam ja sljedeći na neredu. Dobroveče panelu, dobroveče publiko draga. Vežite se, polećemo. Super, dobrodošao. Ima i Gile isto, segment nam je spremio ceo, jedva čekam da pogledam. Moke nam je tu i Vladimir, ne znam ko se prvi odmutira, izvolim, Moke. Još jedno dobroveče svima u panelu i svima u četu. Kao svake subote družimo se na istom mestu, u isto vreme. Traje već pune 3 godine, tako da udobno se smestite i krećemo. Super, Iška, baš mi je drago da te vidim. Ok. Vladimir, dobrodošao. Dobro večer svima, dobro večer panel, dobro večer chat, dobro večer svi oni koji će da nas gledaju, možda čak i ujutro, negdje im bude dobro jutro. Nadam se da će ova emisija biti zanimljiva kao i sve prethodne. Samo nastavimo u tom stilu i nadam se da ćemo dogurati do 200. Prijatno. O, super, super. Lazo, dobro večer. Evo, Laza je taj koji je bio u garaži i pristojno je čekao. I evo, izvoli, Laza. Dobro večer svima. Gila, nisam pravo kosu sušio ćelo, suo sam skroz. Eto, nadam se lijepom jednom finom družili kao i do sada. Super, Iška. Hvala tebi, Joci, što si nam podelio ovaj link do novog kanala. Za one koji nisu upućeni, to je, radi se o Iru Landucci. Evo, dobro, imate link do kanala pa ćete vidjeti kako se piše sa 2C, Iro Landucci C.I. On je iz Argentine, stari ravnozemljaš, dobro, prilično star. I ima dobar sadržaj, hvala Joci. Dobro, mogli bi onda, čekam Vesko ispove, moguće da nešto kompjuter, pa čim uđe uključit ćemo njega da vas pozdravi, a do tada hajde da pozdravimo chat na brzaka ako niko nema ništa protiv. Das Kolektiv je bio prvi, pozdrav Das. Live on Flatland ili Live on Flatland, nisam siguran, to je kanal od našeg dragog Kondor SFRJ, veliki pozdrav za tebe, Adise. Hvala ti za, u protekloj krivini u 162. smo imali, Adis nam je napravio observaciju, ne kažem više eksperiment, Gila me ispravio, observaciju sa onom kupolom i svetlo izvana, interesantno, ko je gledao, seća se, ko nije, pogledajte. Hvala Kondor, Gila nam je tu naravno, Kaća Nešković, pozdrav Kaća, Che Guevara, Revolution, Kaponac je tu, šta kaže Kaponac, pršut, sir i vino spremni, jaooj, čekaj da se obrišem, Barbarusa je tu, Asurab i Domagoj Stamać, pozdrav, Nebojša Radosavljević je tu, pozdrav i tebi, Tonki, tehnička podrška, šta kaže Tonki, evo i da, bio je Vesko tu, pozdravljaju, Finger Mistake je tu, pozdrav Finger, Stefan Tešić, pozdrav Stefane, Jovan Bošković također ovde, Moni Skaza, pozdrav Moni, Konrad Hes, da vidimo ko je još tu, Ivica Stojković, pozdrav NCA Stojković, pozdrav Ivice, Bob je tu, pozdrav Bobe, Mr. Dakulo je tu, Mr. Dakulo, Ivica Kostić, pozdravi tebi i Belgiji, Amir i Maja su tu, pozdrav Skimac, evo piše Skimac iz Bavarske, super, Moke Gile, naravno, Ivan Lalić, Mimi je najni, Željko Ilić je tu, G-Master Funkflex, Joci nam prikazuje nešto gore, Snežana Trifunović, pozdrav, Vinko Petričić,
takođe, Damir Smith, pozdrav, Miroslav Manasijević je tu, pozdrav, Slobodan Nestorović, Bog ti pomogao. Iako ja ne verujem, za one koji ne znaju, ja sam nevernik, ali poštujem. A evo ga Vesko, naravno ne može, šestorka, ok, Lucky, sad ću Lazu da menjam za Veska. I samo, aj sad čekamo, pošto sam pri kraju Vesko, samo da pročitam do kraja. Tanja nam je tu, Zoran Gavrić, pozdrav Zorane, Joci naravno, Sokolovo oko, pozdrav, hvala ti za donaciju, prošli put sećam se donirao nam ju u četu. Jabuka Čkalja, video sam te negde, čekaj, sam i ovo skočilo, super, Jabuka Čkalja je tu. Vaga Baga je tu, Vaga ima Papazijanija, novi serijal, super je, mnogo mi se sviđa, ovaj druga epizoda mi se do sada najviše sviđa, baš je dobra. Stavio sam u materijale, mogli bi da pustimo posle, ima veze sa ovom. Ej, Vojnić, good to see you, man. Awesome, man, no problem. Good to see you, man, thanks for stopping by. Da vidimo još, Joško još nije došao, ali zato imamo Kike NCP, pozdrav, greetings Kike, saludos, ne znamo dakle Kike. Nemoj da skačeš, nemoj da skačeš. Bog je jedan, zemlja je ravna, pozdrav. Suzana, pozdrav, sad znam da odakle si, video sam u komentarima, pozdrav i tebi, super, moja mama se rodila tamo. Pozdrav Dejane i Kruševcu i tebi. Mario Pavlović, pozdrav Mario, dobrodošli. Nema na čemu, Vaga, sa zaslugom, super si odradio, mnogo je dobro, ovo je baš ono i komika i poučno i sve. Elem, Asim Skender i sad Vesko, čao, evo tebe molim da pozdravim. Pozdrav ljudi, pozdrav svima, nadam se da ste svi dobro, da ste srećni, zdravi i raspoloženi. Ja sam malo ispao na kratko, ali tu sam. Idemo, Max. Okidoki. Dobro. Razmišljao sam ono, obično Sandru damo prvu reč, ali pošto nema Sandre, ja sam imao, moram da napravim jedan disclaimer, samo da očistimo, da ne bude nekih zabuna. Naime, pre nekoliko emisija imali smo jednu gošću, pa smo nešto pričali i onda ja sam spomenuo u nekom trenutku vezano za sadržaj, kao, radio sam ja na nekim videima tu nešto sa njima, ono, čisto usput. Ne sjećam se kako sam rekao, ali namera mi je bila da kažem, bio sam upetljan, ali daleko od toga, znači, disclaimer, to, pošto ta osoba nešto juče krenula da me napada, baš ružno, ne da me napada, čak pohvalila je emisiju našu i sve, nego ono kao, nisi, ti si rekao da si ti uradio video, ali nisi ti na kraju uradio video, pa rekao, nisam rekao da sam uradio video, nego sam radio na videu, ali eto, moram samo napraviti disclaimer, jer bilo je baš ono ružno, jer ću bio sam u zonu, naime, osoba me zvala pre ne znam koliko vremena, da joj pomognem s nekim videom, da izeditujem nešto. Ja rekao, ja to ne znam da radim i čak preporučim toj osobi nekoliko drugara, profesionalaca koji rade video. Ne, niko neće, svi su me ispalili, spasi me, ti mi to odradi. Ja rekao, dobro, ajde, ja priznate vi mene, otkad nisam napravio video, to meni je problem, star kompjuter, sve skupim snage, dobru volju, kez, ajde da odradim. I odradim stvarno, super, imam ja video, izgleda isto kao finalni video, samo što u finalnom stvarno to što sam ja i preporučivao od početka, čovek, editor imao je titlove, kad izađe lepo, izađe sa lepim bojama, znači tekstura toga, sve, baš lepo, imate pluginove, imam sveži softver, lepše izgleda sve, Amir zna sigurno kako to, sveže je izgleda, ali iza video je to što je video sa onih protesta, šta li je bilo, i miks zvučni je mnogo bolji, bilo je nešto sporno kad kaže neku reč, tu treba da bude ono udarac, i sad ja se bavim 20 godina time, znači mi u filmu kad miksamo, svaki šum ima svoj razlog i svoju namenu, da li je odeća ili korak, znaš, ti ne vidiš noge, ali ja ubacim dva koraka ili kako se okrenu, jer to onda tebi da nešto navučete, da se on sad okrenuo da vidi nešto, znaš, da, koliko je glasan taj ton. Sad ja sam miks odradio, u videu je nešto i onda kaže to, osoba je htjela da to bude, kad se kaže ta reč, da tu udari hit, ja rekao, ako udari hit, neće se čuti reč, ja ovo radim 20 godina, normalno, mislim, ne može tako,
Ne, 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 ali ja sam ovdje glavni, niti me plaćaš, dođeš kod mene da ti pomognem zato što misliš da sam ja ne znam šta i sad ti, to je pet puta bilo menjanje, u jednom trenutku sam rekao daj molim te, idi kod nekog drugog ko će to odraditi, ovo nemam, ono stvarno više nemam ja vremena za ovako prepucavanje. I na kraju, znači od onoga, pazi, a laž, niko ovo neće da radi i priča sa svima, ne, niko ne može, samo ti. Na kraju ispade da je to bilo nekoliko ljudi je to radilo, lažovčina. I moram ovo sad uživo, sad ako gleda ta osoba, baš mi je žao što je došlo do toga. Ali stvarno ono, da znate da ne bude ono kao ja sam radio video, ne, daleko toga. Ja sam radio na video i imam svoju verziju koja je sasvim ono, ok, kao i ova što je izašla posle. Daj da je ono film neki od sati ponema pa nešto se prepucavam, autorska prava. Smešno, ali morao sam da kažem da ne bude sutra posle kao ovi pričaju u krivini da su radili, ne znam šta nisu. Molim vas, nemate da petljate moje drugari sa tim. Hvala, Lazo, evo Laza je napisao. Meks ima mnogo psihičkih bolesnika. Ja ne znam dotična osoba šta je, ali on mene je povredilo. Naš Meks se otvori svakome. Ja volim. I na kraju ja sam napisao toj osobi i kod mene ti osobo si uvek dobrodošla jer svi mi grešimo i ja sam tu da uvek strpljivo razumem, uočim i strpim i oprostim i idemo dalje i moramo da se volimo i da se pomažemo, ali želim da ispunim ovakve stvari da uštinem za obraz, znaš, da se zna da se desilo, a pritom disclaimer da ne bude posle kao Meks je rekao tamo da je nešto, pa onda da povežu i vas, kraj. Nema Sandra, tako da nećemo bez Sandra da nastavljamo drugi serijal, ona četiri pitanja. To ćemo da sačuvamo za Sandra. E, dalje smo imali, Vesko nam je napravio super, evo da pohvalim, Veska napravio je super najavu, odlično, i tako da možemo da pričamo o tome, tema je bila pritisak u atmosferi, ako se ne varam, i meni ipak zanimljivije od toga, Gile je naručio od sviju nas, ne znam komu je sve poslao, naručio da mu snime mjesec i sunce, istovremeno su na nebu preko dana ovih dana, pa je zamolio ako možemo da mu snimimo i mjesec i sunce u isto vrijeme, evo da dodam recimo Vladimira, tako da jedva čekam da vidimo te snimke i da vam se pohvalim po prvi put, radio sam ja onaj praćenje sunce, šta znam, tu sam ja upetljan, ali ja sam da napravim observaciju neku, evo po prvi put neki dan sam izašao i snimio sam i pao sam na stražnicu da izvinete, znači ono se ne podudara sa realnošću, sa naučnim objašnjenjima nikako. Realnost je realnost, šta sam za malo kažem, ne podudara se s realnošću. Realnost smo videli. Dobro, raspričao sam se, hoće nekom da mi uzme reč, gde ćemo, evo recimo Joci nam prikazuje ovo, hoćeš da kažeš nešto o ovome, šta nam prikazuješ ovo? Ima tu i nekih vesti. Dobro, ajde, Joci, ja sam prozvao, pa kaži nam, Joci, šta nam prikazao? Da, ja sam, ono, kad sam već prikazao, samo ono, dvije rečenice, da je ovo prvi put što je neko ikada sa uspjehom napravio i sprintao cijelo srce. Znači, sve ćelije, sve žile, sve zaklopke, sve sobe od srca tamo. I toliko da se zna da ide tehnologija ovdje brzo napred. Evo, samo toliko. Hvala. Bravo, Joci, super. A koliko se prisjećam, uskoro treba dobijemo i proizvedeno veštačko meso. Niste čuli, Bill Gates isto radi to. Ima, Vesko, ima, kod nas je čak izašao zakon, mi smo se, ima već dve godine, ladno, ja mislim, mi smo se žalili, pošto problem, sad više nije nam bio problem što nam klonirano meso prodaju, nego je problem je bio što, isto kao za vakcine, nisu odgovorni za ništa. U prodavnici ti kad dođeš na Raf, ono ovde, ono ogromni, ovde, Ralph Salbertsons, mesna, ko hoćeš da ono, celu Banja Luku ima. Nisu dužni da stave etiketu da je klonirano meso. Znači ti pogledaš Raf i ti ne znaš šta je pravo, a kravica, šta je klonirana kravica.
to je bio problem, a to već postoji neko vreme. Ne, nisi razumeo, Meks, nije ista stvar. Klonirana kravica je klonirana u surogat majci, ovo ono, znači, i porodila se i sve i rasla i tako dalje. A ovo veštačko mesto što nam sprema Bill Gates, to ide 3D štampač i štampa meso. Wow, da, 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 velika razlika, tako, bravo, Vesko. Velika razlika, nije isto. Čekaj, sad ćemo da nađemo. Vele. Čekaj da pozdravim još nekolicinu. Nevenka sam, izvini Nevenka, pa ja Nevenka, vidiš kako, ja kad volim onda odmah nešto tepam Nevenko, pa mi tako, Juna i Ljilja, ja, mi smo ono, eto, stari pioniri, šta da radimo. Da pozdravim samo nekolicinu ljudi, Flat Earth, tu je pozdrav Raja, Dalibor Stamenković, pozdrav. Super. Esmir Pekić i to je to za sada. Pozdrav svim ostalima, naravno. Jesi našao, Besko? Dobro, nećemo sad, nismo ni mislili time da se bavimo, napravit ćemo već za to. No dobro, ajde ljudi, mi da vidimo šta nam je sa večerašnjom temom. Dogovorili smo se večeras za temu da bude svemoćni vakum, odnosno vakum kao takav. Šta je, kako nastaje, da li ga ima uopšte i tako dalje. Gile, mislim da si ti nešto po tom pitanju spremio. Ja spremio nešto malo da pričam o tome. Naravno, obazirajuću se samo na ono što možemo da proverimo i možemo da dokažemo fizički, bez teorija, bez magije, bez mašte, bez zamišljanja. Znači, samo ono što možemo da proverimo, da ponovimo onako kako nama naučni metod savjetuje. Evo, za početak, samo da vidim koji je ekran. Ovaj. Sad ja se nadam da se to vidi dovoljno, meni ne dozvoljava da ga povećam više, ne znam zašto. To su neke podele, ima u torima, u mikronima, svašta nešto, koga interesuje, taj će da nauči da čita ovo. Drugi deo, samo sekundu, malo je nezgodno jer moram da sklonim share, pa ponovo da shareujem, onda to izgleda tromo i nespretno. Nema problema, ne žurimo nigde, mada, evo kad smo već u ovoj pauziciji dok ne prikažeš, prikazuješ već, samo da znate, danas izgleda neće trajati duže od 2,5 sata, jer došlo je ono vreme, znate, su nam limitirali na 20 sati mesečno, ja sam sve ono, držao fige, neće, ali pomera se datum, znate, ono, nije uvek ponedeljak prvi, pa došli smo ipak do toga da preostalo mi je, presjek je sutra, a ostalo mi je na računu 2,5 sata samo. Tako da bit ćemo ovde uvr glave 2,5 sata, ali najverovatnije ćemo da nastavimo neki after, da li kod Veska, Gileta ili nek Moketa, Jocija, negde na drugom kanalu, malo posle. Ili idemo direktno u Discord. Eto, samo da znate, bit će malo kraće danas. Pozdrav Emile i molim te, Gile, nastavi vakum. Evo ovako, da vidimo Almighty Wikipedia šta kaže. Kaže da je vakum prostor u kome nema materije. Sad tu svašta nešto oni opisuju, ali ono što je nama bitno za ovo izlaganje, ne mogu da kažem za lekciju, jer ja nisam profesor da nekog nešto učim, ali za ovu priču trenutno koju vodimo, obazirat ćemo se samo na opipljivu materiju. Znači, nećemo se obazirati na elektromagnetne pojave, na radiotalase i tako to. Znači, obazirat ćemo se samo na fizičke čestice koje možemo da, uslovno rečeno, rukom uhvatimo. Da tako plastično objasnim. I sad tu svašta nešto piše, ono što je nama bitno, da konačno razbijemo zabludu koju mnogi imaju i strašno je to što se ti isti koji imaju zabludu nama smeju. Kažu, ja imam kući vakum pumpu. Dobro.
i ja mogu da napravim vakum, ne znam, 29 tora. Super, čime ga meriš? Evo ovde lepo kaže da medium vakum, znači to je ovaj treći po kategoriji, oni se po kategorijama razdvajaju. Znači koliko ima čestica u tom nekom prostoru, koji je razmak između čestica. I kaže, medium vakum, kaže, pritisak je suviše slab da bi se merilo sa tečnim ili mehaničkim manometrom. Sve piše. Znači sve piše. Ako imate mehanički manometar, okačite ga mačku u rep i onda se smejite kako ste napravili glupost. Čak i na Wikipediji piše. I sad tu kaže da može da se izmeri sa ovim MacLeod sistemom za merenje i tako dalje i tako dalje, a to će ostaviti slušalcima na obraz da prostudiraju šta je to i čemu to služi. Ono šta sam ja hteo da pomenem u ovom svom izlaganju je manje više tema koju su Vesko i Vladimir počeli pre dve, tri krivine ili koliko već, a to je prenos temperature u samom vakumu. Kao što smo videli, evo ovde imam ja i neki PDF spreman, vakum se bukvalno meri tako što se meri koliko je odsustvo pritiska, da tako. Znači koliko pritiska fali, mada je to ružan termin, ali tako mu dođe. Znači odsustvo pritiska, odsustvo materije. Ako nema materije, znači kontaktni prenos temperature pada u vodu, jer nema objekat šta da dodiruje da bi preneo temperaturu. Ja sam čak imao i video jedan na tu temu, pustit ću ga u pozadini, ho, mogu i da odmutiram, a? Ne, ali onda se neće čuti moje izlaganje. Znači, ovaj čovek je, kako se zove, uradio observaciju, ne eksperiment, nego observaciju, stavio je termometar u, kako se zove, u vakum komoru i desilo se sledeće. U startu je, znači vidite temperaturu. Čekaj, mogu ja to da ovako uradim. Sad on pali tu pumpu i temperatura pada. Temperatura pada. Šta se u stvari dešava? Ima jedna zanimljiva stvar koja se zove Boylov zakon i ona kaže da gasovi kada se šire spuštaju temperaturu. A oni koji su išta čitali o vakumu znaju da se u vakum komori vrlo lako simulira ta visina u atmosferi. Tako čak i testiraju mnoge stvari, da li može da izdrži određeni pritisak ili ti odsustvo pritiska na određenoj visini, temperature i to. Znači, zašto temperatura pada sa porastom visine? Ne zato što je vakum hladan, vakum je izolator. Znači, vakum sam po sebi nema temperaturu, on je izolator. Ali gasovi se šire, koji su taj fluid koji se nalazi svuda oko nas, i vazduh je fluid, i voda je fluid, oni se šire i spuštaju temperaturu. Znači, to je u stvari ono što izaziva spuštanje temperature. E sad, mi smo u Veskovom izlaganju, to će na kraju on da pojasni, ili neće, prodiskutovat ćemo i malo i na tu temu, došli smo do toga da u nekim udžbenicima piše da temperatura pada do određene visine i onda počinje da raste. Što u neku ruku nema smisla, jer što se više udaljavamo od kugle zemlje, vakum bi trebao da raste, to jest pritisak da opada i sve više i više se širi. Kako ovde kaže, imamo atmosferski pritisak, pa onda low vakum, medium vakum i sve to i taj, kako se zove, perfektni vakum koji u prirodi ne postoji, čak ni laboratorijski, to je nešto što ne možemo da proizvedemo, znači ne možemo da
da napravimo savršeni vakum. Nemamo dovoljno jaku, da kažem, aparaturu za tako nešto. To je nešto imaginarno, trenutno. Možda će nekad moći, ja ne mogu da tvrdim, čisto sumnjam, ali ajde, nije bitno. Mora se od negde početi, jel? Znači, temperatura pada. Do momenta kako se zove, kad on postigne taj vakum maksimalni koliko može, koliko može da postigne sa tom pumpom koju ima. Sad neko će tvrditi da je to super, super vakum. Malo opet ako prostudirate to, vidjet ćete da najjači vakum na planeti Zemlji, namjerno kažem, koji je iko uspeo da proizvede, to je CERN. I oni koriste mnogo različitih vrsta pumpi. Ima tu ovih, kako se zovu, deste. Vakum pumpe. Vakum pumpe, da, ali ima one one stage. Ne umem sad da prevedem u momentu. Jednostepeni klip. Bravo. Znači imaju taj jednostepene, višestepene, pa imaju ove raznorazne hemijske ovaj procese gde vezuju gasove koji su teški za izvlačenje, zato što su suviše lagani i pobegnu od te pumpe, tako kaže, pa ga onda vezuju hemijski za nešto drugo i onda ga izvuku. Imaju, kad se sabere sve, negde oko 700 pumpi da bi postigli taj vakum, i čitav proces traje preko 2 nedelje da bi postigli taj najjači vakum koji je čovek uspeo da proizvede. E sad, ako neko u kući sa jednom pumpom običnom, može da mislim običnom vakum pumpom, znači koja je dostupna u slobodnoj prodaji, ako on može da proizvede taj super vakum, interstellarni ili kakav već, što bi CERN koristio tolike silne pumpe i što bi proces trajao 2 nedelje? Malo samo razmislite o tome ovaj, kad upoređujete dve stvari. Znači, šta se ovde dešava? On je isisao vazduh iz ove njegove komore i temperatura je pala. A kasnije ćemo vidjeti kad bude vratio, samo ako sad ubodem tačnu lokaciju, kad bude vratio, odvrnuo taj ventil da se vazduh vrati, samo da nađem tačnu lokaciju. Evo ga, sad je on tu vratio. Ovaj video je na mom kanalu, pa možete pogledati naknadno ovaj ceo video. To je odgovor na jednu prozivku. I sad ovdje vidimo da se desilo sledeće. On kada je vratio vazduh, temperatura je skočila. Znači, isisao je vazduh iz komore, temperatura je pala, i onda se tu malo vrtela, počela da raste. I kada je konačno vratio vazduh, temperatura je skočila za nekih, ajde da kažemo, 3 stepena. Gde je moment? Bilo je 16,9, ajde reci 17. I povećalo se na 20. Šta se sad tu desilo? Opet imamo primjenu Boylovog zakona na delu. Isto tako, iz razloga iz kojeg gasovi kada se šire spuštaju temperaturu, kada se kompresuju oni podižu temperaturu. To je vrlo jednostavno. Imate mnogo načina da to proverite. Znači, nije izmišljenje, nije, kako se zove, interpretacija. To je nešto što možete da proverite sami. Na više načina, da ne pominjem sad. Da opet ne bude smešnih situacija. I sad, pitanje je kako se temperatura prenosi kroz vakum, a ustanovili smo da je vakum izolator, jer koristi se
koristi se u recimo u termosu, to nadam se da svi znate, da termos ima dupli zid sa vakumom između i to je taj način na koji termos u stvari radi. Temperatura od spolja ne može da uđe unutra ili temperatura izunutra ne može da pobegne napolje kroz vakum, jer nema kontakta, nema materije, nema šta da ga prenese. Pa kako se onda temperatura prenosi kroz vakum? Tu ima nešto isto u ovom videu koje ja sad neću puštati sa tonom. Ova čovjek koji je radio ovu observaciju objašnjava da, kako se zove, se temperatura prenosi radijacijski, to jest zračenje. Što bi u prevodu značilo da ako izađemo u taj svemir, recimo odemo na visinu gde je ISS, i to je sad nekakav svemir, nije bitno po definiciji koji je to konkretno, kako se zove, znači to je nekakav svemir gde je okolina vakum. U momentu kada smo obasjani suncem, sunce nas greje radijacijski, znači zračenjem, a pošto nema materije ili ti materije ima jako malo, ne možemo da se oslonimo na hladnjake raznorazne da odvodimo temperaturu u nešto, jer nemamo u šta da odvedemo temperaturu. Znači, sipali ste vreli čaj u, kako se zove, u termos, to možete da proverite, i onda taj termos ubacite u rernu, držite recimo full zagrejena rerna na lupam 250-300 stepeni, držite 15-20 minuta, pa izmerite da li će, kako se zove, termos biti, kako se zove, to jest čaj, da li će da se zagreje. Zatim ubacite taj isti termos sa vrelim čajem ili vrelom vodom, može i vruća rakija, ako šta voli, po izboru, ubacite u frižider, zamrzivač, pa onda proverite šta će da se desi. Jer nema kontakta, nema prenosa temperature, malo će se gubiti kroz onaj deo gde je čep, i to je to. Znači, šta se konkretno dešava? Dešava se da nas sunce zagreva, a nemamo kako da se rešimo te toplote. A ista stvar se dešava kad dođemo u hlad. Pošto nema više šta da nas greje, a svaki objekat zrači temperaturu, znači isijava temperaturu iz sebe, pošto nema materije da te zagreje okolo, znači temperatura pada i kad bi prošlo dovoljno vremena, to nešto bi se na kraju smrzlo, jer bi isijalo svu temperaturu, a ne bi upilo u sebe nikakvu dodatnu temperaturu. Nadam se da se svi do sada slažu s ovim. Ako ima komentara, sad je moment da neko nešto prokomentariše. Ja bih naravno uvijek. Samo te molim da se... A, dobro, mutirao si se. Prva i osnovna stvar, da li smo spomenuli da dobijanje vakuma je moguće isključivo ukoliko imamo neki kontejner, neku pregradu sa ostatkom okoline. To je nešto što moramo da podvučemo kad god pričamo o vakumu, ne bili postavili dodatno pitanje kako je moguć vakum u svemiru pored ove naše atmosfere. Ne kažem obrnuto namerno, ne kažem kako je moguća atmosfera u vakumu svemira, nego kako je uopšte moguć vakum svemira uz ovu našu atmosferu ovde. Da, to si odlično primetio, nisam pomenuo zidove i poklopce i koje šta, iz prostog razloga što pritisak u definiciji zahteva kontejner. Mislim da to ne treba dodatno objašnjavati. Znači, ukucajte u Google ili negde već šta je pritisak. Pritisak je sila kojom to nešto deluje na zidove.
Tako da ovaj, mislim da to ne treba dodatno objašnjavati. Onaj ko pročita to, mislim da mu je jasno o čemu se tu radi. Nastavi. Da, slažem se. Jedan od mogućih načina merenja pritiska u posudi u kojoj pravimo vakum je baš taj, da imamo membranu koja s jedne strane ima pritisak atmosfere u kojoj se mi nalazimo, a s druge strane ima pritisak u posudi u kojoj pravimo vakum. Razlika koju barijera koja se nalazi s obe strane ima taj, s jedne strane fluid u atmosferi, s druge strane šta se nalazi već u kontejneru u kojem pravimo vakum i preko pomeranja barijere možemo dobiti koliki nam je pritisak u kontejneru u kojem pravimo vakum. Znači to je jedan od načina, preko razlike. Ne moramo imati više ni jednu česticu u posudi u kontejneru, možemo dostići potpuni vakum i možemo izmeriti taj pritisak jer znamo koliko nam je pritisak s ove druge strane. Dobijemo razliku. To je recimo jedan način. A ovaj, samo isto tako, svaka izolacija, to, znači čak i ovaj termos boca, kako se zove, čak i izolacija kod termos boce je takva da samo usporava proces prenosa toplote. Znači, izolator ne može zaustaviti proces prenosa toplote. Jer proces prenosa toplote je tako zamišljen da je sa jedne strane opne barijere, kako god nazovete, s jedne strane imamo višu temperaturu, sa druge strane imamo nižu, pojavi se gradijent, razlika neka i sistem teži da se izjednači, odnosno da postoji protok energije, u ovom slučaju toplote. Mi pričamo o izolatoru. Znači, svaki izolator može samo da uspori proces prolaza toplote, a kod termos boce je to iz razloga što ona nije, tamo gde je čep, tu je posuda spojena. On ima dva zida, ali je spojena na mestu gde je čep, tako da tu postoji kontaktni prenos i iz tog razloga ima prenos toplote. Nije kroz vakum unutra, ali na onom spoju gde se nalazi čep, tu se provodi toplota. Eto. A sad što se tiče ovoga što si ti izneo i onoga što si rekao da smo Vladimir i ja počeli neku priču, to je da kako se toplota prenosi u vakumu. Mi smo i ranije pričali o tome i prošle, u stvari već pretprošli vikend, da je jedino ono što nauka isto kaže, da je jedini način prenosa toplote zračenje. Znači, nema konvekcije kao što imamo u prirodi. U razređenom prostoru kao što je atmosfera. Ne znam da li još neko ima nešto. Vladimir hoće nešto da kaže, izvoli Vladimir. Ja bih sad da se ubacim u ovu temu zatvorenih sudova, da mora postojati da bi bio pritisak, znači mora imati neki zatvoreni sistem, prostor, kako god. I tu ima jedna velika dogma, recimo, svi misle kada bi čovjek ispao, ne znam kako, iz svemirskog broda, u vakumu, u svemiru, da bi mu istog sekunda krv proključala, da bi on eksplodirao zbog toga. Ne, to se ne bi desilo, zato što je naš sistem, krv, srce, sve zatvoren sistem. I ne bi se desilo, pošto održavamo svoj pritisak, bio bi problem da povredimo kožu ili da krvni sud neki, onda bi se desilo to što ljudi zamišljaju, što bi što filmovi prikazuju, Schwarzenegger ispade na Marsu, oči mu ispadaju ne znam šta. Jedino je tačno da bi nam proključala pljuvačka u ustima, ali ne kao toplota, nego samo zato što je smanjen pritisak, počelo bi isparavanje, ali nikako ne bi to bila vrućina, nego isparavanje. Ali krv ne bi proključala, niti bi eksplodirao čovek u svemiru. Isto tako, ne bi se ni ohladio odmah na minus 270.
upravo zbog toga što ste malo pre pričali, mi ćemo razmeniti, tačnije izgubiti toplotu samo radijacijom koja nije brz proces, tako da bi čovek imao čak i neku šansu možda da preživi ako bi bio izbačen u svemir i ako bi ga ono izgoreo bi, UV zraci bi ga spržili, ali ako to zanemarimo, imao bi neku šansu što se tiče ključanja krvi ili smrzavanja da preživi, da ga neko vrati u brod. Većina nas misli po filmovima da je to gotovo. Otišao si u svemir, raspada se ljudsko telo. Tako da, eto, to je samo kratko ovako. Inače, spomenuo bih, kad ste pričali o toploti, postoje tri načina prenosa na toplote. To je provođenje, kondukcija. Znači, ako bi jedan predmet bio iz nekog razloga u sredini topliji od ivica, on bi trebao da se ravnomerno zagreje, tačno ta toplota bi se provodila i to se zove kondukcija. To je unutar jednog objekta. Prelaženje sa objekta na objekat, to jeste ta konvekcija koju spominjemo, i radijacija je treći vid prevođenja toplote, tačnije usijana kugla u svemiru, u vakumu, bi se ipak ohladila, zato što bi izemitovala višak toplote. Eto tako. Ako sam nešto preskočio, izvinjavam se, odmijem da je to. Samo fun fact, što si pomenuo si pljuvačku, voda, kako se zove, svi znamo da na nula nadmorske visine ključa na 100 stepeni, sad tu su različita su merenja zbog nepreciznosti merenja samog vakuma, ali voda na sobnoj temperaturi u vakumu kuva, znači na nekih 18 do 20 stepeni vri. Znači to nije, ne možete skuvati jaje u tome, ali ona vri. Menja svoju stanje fazu, znači ima faznu promenu na nižoj temperaturi nego što bi pomislili. Znači što je manji pritisak, to je ta temperatura za promenu faze vode niža. Ali ne znači da je ona vruća, znači mi obično ključanje mešamo sa toplom vodom 100 stepeni. Ne, to je samo promena stanja, znači fazna promena iz tečnog u gasovito stanje. To tako je pravilnije reći. Dobro, ako mogu ja da se nadovežem na Gileta, dobro si to izneo. Ja bih samo malo da te dopunim, jer kod bojlog lova i to da se menja temperatura sa pacem ili povišanjem pritiska, to je isto vezano i za prostor. To si zaboravio napomenuti, možda tebi se čini samo umnevnim, ali mislim da ljudi to trebaju da znaju. Imamo tu Emila Marjanovića, on se osobno bavio vakumom i sa višestupenskim črpalkama, tako da ima osobna iskustva, pa možda navrati na neku krivinu da nam ispriča nešto iz njegovog rada, ako želi, slobodno. I neki od pripadnika heliocentrizma tvrde recimo da je termos otvoren sistem. Nemojte me pitati kako, ali znate kako je to. E, to sam imao ja. Super, super. Drago mi je da ste me dopunili. Onaj deo sa pritiskom i sa poklopcem, to jest zidovima sam namerno preskočio, a ovo mi je promaklo prosto. Zaboravio sam da izgovorim da to za Boylov zakon što si pomenuo o Joci. Mora se sve izgovoriti, nije kompletno i ostavlja se na, to se podrazumeva. A to nije način na koji bi mi trebali da funkcionišemo, tako da primetba je na mestu, usvojena i kako se zove, svaka čast na observaciji izlaganja. Nisam pomenuo iz prostog razloga zato što je Boylov zakon usko povezan, to jest povezana je promjena zapremine sa temperaturom i pritiskom. Znači ne može se menjati jedno, a da se ne menja drugo. Iz tog razloga sam ga preskočio, prosto uzeo sam zdravo za gotovo da kad kažem Boylov zakon, da svi znaju šta je Boylov zakon.
Eto, to je moja propuska, propust. Ne kažem da neko ne zna, ali prosto u jednom izlaganju mora da se pomene da su te stvari usko vezane i da ne možete, ne postoji način da menjate jedno, da ne promenite drugo. Da, super Iška. Pravo ti kažem, ja jedva čekam sledeću temu o mesecu. Vidim, Flat Earth isto predložio. Ali, eto, samo da znaš. Ne znam, Laza nam je u garaži, da znate ljudi. Lazar Živković, ako hoćeš nešto da kažeš, Lazo, molim te, napiši. Ali vidim, izgleda da ti je Vladimir ovaj učinio uslugu i sve objasnio kao ti se slošili. Ali slobodno kaži. Ovaj, pa eto, slobodno ne... kad smatrate da ste izmrcvarili temu, možemo da pređemo na sledeću. Samo ne da se obratim Emilu, nego čisto da objasnim sebe odakle dolazim, jel? Ja sam imao dosta kontakta sa vakumom, do duše industrijskim. U sklopu svog posla radili smo neke stvari koje su zahtevale u tim vakum komorama da se odrade. Tako da silom prilika sam naučio da se predmeti mnogo, mnogo, mnogo sporije hlade u vakumu nego na normalnom pritisku koji vlada okolo. Konkretno radio sam na membranskim vakum presama što se tiče furniranja u mom poslu. Svi znate da sam ja stolar, neki ne propuštaju da to pomenu. Znači, bavim se stolarijom dugo, nije bitno koliko, dugo, jako dugo. I u sklopu svog posla dosta sam radio na furniranju koje se radi u vakum presama, o membranskim vakum presama, izvinjam se, kao i savijanje nekih akrilnih materijala koji se prvo greju, pa se krive, tako. Znači imam nekog ličnog iskustva sa membranskim vakum presama i mnogo sam se iznenadio koliko to, jer nisam razmišljao na način na koji sad razmišljam i uzao sam da je vakum nešto zdravo za gotovo. Tako da bilo bi zanimljivo da možda Emil uđe da ne mora, naravno ne mora, ali bilo bi zanimljivo da ispriča neka svoja iskustva i svoje viđenje. Može, a sada da vam predstavim jednog od osnivača ovoga što gledamo sada, čime se bavimo, a to je Sandro! Evo stigo nam je Aleksandar, izvolite. Pogledajte kako leta javata. Dobro večer svima, dobro večer svima u panelu, dobro večer svima u četu. Evo ja sam sad stigao da se uključim, u zadnji 5-6 minuta sam slušao. Pa žao mi je što si, nisi trebao Vladimira da menjaš sa mnom, baš sam imao pitanje za Vladimira, sad sam čuo o vakumu da ste pričali i da je Vladimir spomenuo da se čoveku ništa ne bi desilo da se odjednom nađe u vakumu svemira. Ne znam da li je Vladimir gledao onu epizodu Mythbustersa koji su čeličnu cisternu izložili vakumu iznutra, znači izvlačili su vazduh i napravili su neki vakum koji je možda 100.000 milijardi puta manji nego vakum svemira. I šta se desilo sa čeličnom konstrukcijom, znači čeličnom cisternom, ona se jednostavno urušila sama u sebi. Tako da, Vladimire, izvini, ako nisi gledao tu epizodu, slobodno pogledaj. Čoveku koji bi bio izložen vakumu svemira, po znacima navoda, u trenutku, u deliću sekunde bi se raspršio u taj isti vakum. To nam potvrđuje i taj snimak cisterne koja se urušila sama u sebi. Evo, moram ti ispraviti odmah, znači ona se urušila zbog atmosferskog pritiska i bila je prazna. Čovek u svemiru nije prazan, nego je zatvoren sistem, krvotok i sve je ispunjeno. E, to je ta zabluda koju vi pomešate, eksperimenta da zemlji pod atmosferskim pritiskom je zgromio ono što pričaš. Nisam gledao. Okay, a kaži mi da li čovek u sebi, da li je krvotok čoveka pod nekim pritiskom ili je možda u čoveku vakum?
Ne, interni, da, u čoveku je unutrašnji pritisak, naš koji imamo, koji merimo kada meriš pritisak 170 za nešto, bla, bla, e, on je taj koji bi te jedno vreme održao. Tako da, koje je to vreme? Koje je to vreme prilike? Pa jedno, ne bi odmah eksplodirao, znači ne pričam sad o vremenima, nego samo kažemo zabludi da ne bi, znači to čak ću ti i par videa poslati linkove koji objašnjavaju tu zabludu, ovo je, to je Hollywood kriv što je tako prikazao i ljudi ne razmisle o svemu. To je isto kao kad bi uzeo neku pikslu, stavio vodu, zatvorio je i stavio u vakum. Ne bi vrela voda unutra zato što je vakum okolo, a nije iznutra. Tako da to su te neke stvari. Zatvoren sistem, morate razlučiti šta su zatvoreni i otvoreni sistemi. Kada mi stavimo u čašu vodu i izvučemo vazduh, znači napravimo vakum u toj posudi, onda će ona da vri zato što ima jednu stranicu otvorenu. A kad bi sve bilo zatvoreno, ona ne bi vrila na sobnoj temperaturi. Ok, ne složim se s tobom, zato što jednostavno ta razlika, što je veća razlika u pritiscima, to jest u recimo zatvorenom tom nekom sudu i okolnom, i okolnoj atmosferi, to jest okolnoj sredini, znači to je veći uticaj na tu sredinu koju posmatramo. Znači pogledaj, ako nisi pogledao taj ogled kod Mythbustersa, koji su izvukli vazduh iz cisterne čelične, koja se odmah urušila samo u sebe, i ti sad hoćeš da kažeš da čovek u vakumu, čovek koji u sebi ima, znači jednostavno ja mislim da je, koji je pritisak u čoveku, ja mislim da je isti kao atmosferski pritisak, znači jedan bar otprilike, manje više. U sredini gde je minus, znači gde je vakum svemira, znači 10 na minus 17 tora, znači u deliću sekunde bi se čovek raspršio. Zbog toga i nose tako kao fora ono, ta odela koji ih održavaju. Zašto se ne šetaju onda bez odela u vakuum ako im se ništa ne bi desilo? Zbog otvorenih šupljina, nos, oči, usta, je zbog toga. Tako da, ali dobro. Ajde, samo da nastavimo na tu temu. Znači, oni sad žele da kaži, ajde, završi. Kažem, opet si zaboravio, pominješ ogled Mythbustersa, na atmosferskom pritisku, mi pričamo gore gde ga nema, gore se ne bi urušilo cisterna. Ali ga ima u čoveku, Vladimire. Tvoj krvotok je pod pritiskom. Jeste, i on je upravo... Ne samo krvotok, nego celo telo ti je iznutra pod pritiskom. Oni žele nas... Kaži, Vesko. Aha, brek. Ja sam, između ostalog, bavim posudama pod pritiskom. E sad, šta ne valja sa eksperimentom Mythbustersa? Sa eksperimentom Mythbustersa ne valja što su oni uzeli posudu napravljenu takvu koja je projektovana, to je skonstruisana da je u njoj veći pritisak nego u okolini. Znači, posuda je napravljena tako da trpi, zidovi posude trpe veći pritisak unutar posude, a niži u okolini. Da je uzeta neka posuda malo drugačije konstrukcije, ona se ne bi urušila. Da je bila lopta, da je, razumeš, i da je bilo malo deblji zid suda. Jer tu je bitna razlika. Međutim, i meni nije, ja ću pogledati sa druge strane te opise Vladimira, interesuje me, jer šta je poenta? Što Vladimir kaže, ne bi odmah se desilo, i isto tako postoji jedan, to je eksperiment, da kažem, čovek je stavio svoju ruku u vakuum, ovaj kontejner, i snižavao vakuum. To nije puka observacija, on osjeća, zna šta se dešava i snima to. Trebalo je dosta vremena da on počne da jauče. Znači, stvarno je trebalo dosta vremena i čovjek je opisivo kao da osjeća ogroman pritisak na ruku. Ne da ga kida, nego osjeća ogroman pritisak, međutim, koža mu je pocrvenela potpuno i imao je velikih problema, ruka mu je utrnula, nije mogu se pomeriti. Ali ono što on govori da je osjetio neverovatno veliki pritisak. On je, njegova ruka se potpunosti smoždila u onoj, zalepila za zidove suda, nije mogao da je pomeri. Znači, nije mogao da pomeri ruku. Da, da.
E, znači, s te strane se slažem malo sa, u stvari ne mogu da shvatim, ali ipak naši krvni sudovi su pravljeni da je veći pritisak unutar krvnog suda. Tako da bi oni izdržali neko vreme. E sad, koliko je to vreme, ja ne mogu taj vakum uopšte ni da zamislim. I zato ne mogu ni da zamislim šta bi moglo da se desi. Da, više. Upravo je to. Upravo je to. Mogu li ja nastavim? Pa ja sam došao samo, izvini Gile, ja sam došao samo nešto pitati Vladimira, jer da li on uopšte zna koliki je pritisak atmosferski na ljudsko telo, na površinu ljudskog tela, a opet ljudsko telo se ne smežura, se ne bude smjeskano, jel te? Zašto? Pa zato što je isti pritisak ili vrlo, vrlo sličan i unutar samog ljudskog tela. To je sad... Znači, i sad ti kad imaš isti taj pritisak unutar ljudskog tela, izložiš ga prostoru koji je bez ikakvog pritiska. Znači, unutrašnje sile, unutrašnji pritisak je ogroman i normalno šta će se desiti, telo će bukvalno da se na svaku stranu proba da se raširi. Da, popuni sam slobodni prostor oko njega, eto. Da, samo ja sam... da... Kako to po tebi neće se desiti, nije mi jasno, Vladimir, ali dobro. Gile, izvini, Lazare, znači ono, upadamo u zamke i trikove heliocentrista, jer šta oni u stvari žele da nam nametnu? Oni žele da nam nametnu da mi sad raspravljamo šta bi se desilo, ne znam, sa ljudskim telom u vakumu, kako se toplota prostire kroz vakum, kako se zvuk prostire kroz vakum, a na prvom mestu nemoguće je da vakum uopšte postoji u zemljinu atmosferu. Znači, oni žele da nas ubace u neku trik priču, u neku zabludu, da mi raspravljamo šta bi se desilo kad bi nešto bilo, a u stvari to što bi bilo ne bi moglo ni da bude. Jer vakum svemira ne može da postoji uopšte uz zemljinu atmosferu. Znači, vakum svemira je fake priča, lažna sredina, nepostojeća sredina po svim prirodnim zakonima. E sad, ako mi nasednemo na tu njihovu trik priču i počnemo da se raspravljamo kako se, ne znam, toplota prostire kroz vakum, da li raketni motori rade u vakumu, da li je moguće napraviti raketni motor koji radi u vakumu i tako dalje. Evo, na primjer, ja mogu da napravim raketni motor koji radi u pihtijama. Da li to znači da je svemir pihtija? Razumete o čemu pričam? Znači, to je to. E sad, ako smo mi blesavi, mi ćemo raspravljati šta radi u vakumu, ali vakum ne može da postoji. nije tema vakum svemira. Znaš, tema je vakum. Pa što pričamo o vakumu ako nije tema vakum svemira? Što onda pričamo uopšte o vakumu? Zato što je tema vakum. Pa što ne pričamo o pihtijama? Pa ne, ali stavili smo temu vakum. Nismo stavili temu. Koja je poenta vakuma? Pa, zato pričamo ovako, kad vakum nije ni prirodna pojava, ne vidi se nigde u prirodi. Čekaj, Sandro. To ne možemo da tvrdimo da ne postoji, jer neke stvari mogu da se urade. Sad ja. Gde postoji vakum u prirodi, Vesko? Ne znam gde postoji, ja mogu da razmišljam gde bi mogao da postoji. Pa nema vakuma, to nije prirodna pojava, to je veštački napravljena pojava. Da, pojito se, mogu da zamislim da gore nekih 10-15 metara pod nos same kupole je vakum. Razumeš? Teško. Tu može da bude vakum. Ne može da bude vakum. Ne može da postoji vakum uz nadpritisak, fizički ne mogu. Pa pazi, već na visokim, pazi, ne ide baš, ne mogu se složiti s tobom, zato što recimo kad radim sa nekim fluidima, sa kompresorima, onda često od proizvođač pita na kojoj nadmorskoj visini ovaj će uređaj da radi. Da, ali na svakoj nadmorskoj visini imaš pritisak. Pa imam neki, ali postoji gradijent pritiska, slažeš se. Postoji gradijent pritiska, ali to je opet pritisak, nije vakum. Pritisak ne raste sa povećanjem altitude. Pritisak opada sa visinom.
ali i dalje pritisak. Pritisak ne može da postoji bez fizičke barijere. Znači, pritisak podrazumeva zatvoren sistem, kontejner, rezervoar, bilo šta. Ja bih rekao gde ja mogu da zamislim da postoji vakum. 5 metara ispod ili 10 metara ispod kupole. Odmah dobro, to može da zamisliš, to je okej. I zamisli, ali to nije niko nikada dokazao. Čekaj da obrazložim. Jer ako uzmem, recimo, uronim u vodu poklopac sferni, znači polu loptu, imam dršku gore, i uronim u vodu i onda podižem polako, i u zemlju, neku mešavinu, neku smesu, i podižem polako, i podižem, u jednom trenutku će ona težina one mase unutra, ona će polako da se spušta na dole. I sformirat će neki pritisak. A gore pri samom vrhu poklopca, tu će da bude najniži pritisak. Pa sad, u zavisnosti od veličine poklopca i koliko sam ga izdigao iz te smese, ja ću dobiti neki pritisak. Da slažeš? Pa dobro, kakve to veze ima sa vakumom? Ako je to, pa ja kažem, ako je to sad poklopac koji je velik u prečniku, koliko, 12.000 kilometara, neke visine par stotina kilometara, i ja ga izlačim dovoljno dugo da se samo pri dnu ostane zemlja i voda, a gore neki kondenzat, pri samom vrhu je mnogo hladno gore i tu je vakum. Po meni jedino moguće. E god dole niže, ispunit će ga nešto ili će biti zatvoren u nečemu. Eto. Dobro, ne bih se složio s tim, ali ajde, idemo dalje. Ne moramo da se složimo u svemu, normalno. Tako, da vidim da ima ovde, ja za malo da napišem u četu, ja ovde i dalje se klackam, ali vidim da nisam jedini, klackamo se u ovoj temi, ali okej, da, čuli smo. Vidim ljudi, Sandro, da znaš, ne znam da li si pratio čet, ali si ono, Alex, bravo, slažem se s tobom, eto da znaš. Nisam pratio, ne mogu na mobilnom kad pričam, ne mogu da pratim čet u isto vreme, nego kasnije kad prebacim na čet. Zato ti prenosim. I da znaš, imam PowerPoint otvoren. Na prvom pitanju da ponovimo prva četiri samo vizualno, pa možemo da nastavimo. Može. Nego teo sam samo da ukratko pre nego što to krenemo, da se osvrnemo samo na ovu diskusiju što je bila, što sam preveo između studenta i naučnika. Tu me fasciniralo, verovatno ste svi pogledali koji ste ovde, taj moj zadnji video, taj prevod diskusije naučnika i studenta ravnozemljaša u vezi naučnog metoda i eksperimenta i gravitacije. Ono što je mene fasciniralo to je da se student, znači, držao kulturno, znači bio je totalno kulturan, sve vreme je oslovljavao naučnika sa gospodine, čak i kad je ovaj njega nazvao majmunom, ovaj student se i dalje držao, znači vraćao ga je na temu, stalno ga je vraćao na temu naučnog metoda i eksperimentisanja. Naučnik se toliko iznervirao da ga je prvo nazvao majmunom, a onda je rekao da, znači, ko si ti da ispituješ moj autoritet, tipa ja imam diplomu, ja pišem naučne radove i ko si ti da učiš mene o naučnom metodu. A student je lepo i jasno pokazao da se taj naučnik, po znacima navoda, uopšte ne drži naučnog metoda, jer ono što je on radio sa tim, nazovi eksperimentom, s tom nekom oprugom kojom je određivao da li ispod površine zemlje postoje minerali, uopšte, znači, nije nikakav eksperiment, ne drži se naučnog metoda, nije menjao uzrok da bi promenio posledicu, znači totalno je taj naučnik po meni ispao, znači, idiot, jednostavno idiot, nemam drugi naziv. Tako da, ne znam, da li ste, je li imate neko mišljenje o toj diskusiji njihovoj? Katastrofa, za mene je katastrofa. Ja, znaš da smo na istom, onom, u istim kanalima, pratimo iste ljude, skoro više ili manje. Tako da ja nemam šta tu da rečem, samo ono da potvrdim što si ti rekao, i to se pokaže svaki dan. Da naučniki jedino što mogu da se sklicuju na autoritet i mogu onda da psuju jer nemaju ništa naučno da dokaže.
Ja bih se ubacio, ja potpuno razumem čoveka, jer sam iz slične branše. Nas driluju od ono, malih nogu, što se kaže kad se baviš naukom, u neka pravila. Znaš ti kako je teško sam sebi reći, majku mu, pa nije to tako. Znaš, to je, a tu za objasniti neko ko, ono, da se niko ne vrde, veze nema sa tim, i zato ti autoriteti se toliko iznerviraju i ljute, ali više na same sebe, jer oni polako shvataju da stvarno to što on radi nije ispravno, ali on ne može da se seti sad nijednog kontrargumenta da bi to objasnio. Tako da, a ta nervoza nastaje samo iz posledice, ja sam Bog. Znači, ja sad sve znam, ja sam neko ime, napisao sam 1000 radova, još ti mi reći da ne valjaju. E, nažalost, neke stvari se menjaju u životu, pa i u fizici, u nauci, što ljudi teško prihvataju. I onda dolazi, čim je malo labilnija osoba, do ovako nepristojnog ponašanja, kako se on ponašao, tako da to je, ovaj, nije opravdanje, nego samo objašnjenje. Jer sam se sretao sa mnogim ljudima, znači što u našoj meteorologiji, kada kažem, e pa nije tako, nego ovako. Uf, tako sam se bio nazivan raznim imenima, ali dobro. I ja sam nalazio greške u svojim nekim stvarima. Nije ti prijatno, kažeš, e, izveš ga, tako je, ako želiš da napreduješ. Ako ne želiš, tvrdoglavo ćeš se držati kvazi činjenice ili onoga što je svima jasno da nije tako, i umrećeš u nekom neznanju ili ignoranciji, ali to je već izbor čovjeka. Tako je. Teo sam da kažem, samo da se vratim na ukratko na suštinu tog, te diskusije. Nauka se bavi proučavanjem, znači govorimo o prirodnim naukama. Znači, prirodne nauke se bave proučavanjem uzroka i posledice prirodnih pojava. Znači, neko može da kaže i matematika je nauka, međutim, matematika ne može da se zove naukom. Zašto? Zato što matematika daje, opisuje nešto, znači to je jezik kojim se nešto opisuje, dok nauka daje odgovor na pitanje zašto, znači zašto se nešto dešava. Matematika može da opiše nešto, ali ne daje vezu između uzroka i posledice, znači ne možete uraditi eksperiment. Nauka je vezana za naučni metod, a eksperiment je suština naučnog metoda. Evo recimo jedan prost primer za onoga ko se nije uopšte bavio naučnim metodom, nije istraživao o tome, nije čitao i tako dalje. Na primer, čovek ide, ne znam, šumom i naiđe na izvor vruće vode, na neki gejzir. I taj gejzir je recimo ispod nekog drveta, na primer banana. Znači ispod drveta banana je naišao na izvor vruće vode. I sad njega interesuje zašto tu voda ključa. Zašto voda ključa? I jednostavno čovek razmišlja i kaže da nije zbog toga što raste ispod banana. I odluči da napravi eksperiment. Uzme banane, uzme posudu s vodom i stavi, znači, banane iznad posude s vodom. I šta se dešava? Ništa. Znači, voda neće da proključa. Stavi još banana. Znači, i dalje ništa, voda ne ključa. Jednostavno mora da donese zaključak da banane nisu uzrok ključanja vode. I onda je razmišljao dalje i setio se, voda je vruća, da nije temperatura uzrok ključanja vode. I onda je rešio da napravi drugi eksperiment. Znači, stavio je grejno telo neko ispod posude s vodom ili založio neku vatru, šta god, i posle nekog kratkog vremena voda je počela da ključa. Znači, on je onda isključio tu temperaturu, voda nije ključala. Opet je uključio, voda je opet počela da ključa. Znači, on je varirao uzrok, to jest nezavisno promenljivu, da bi dobio promenu posledice, to jest zavisne promenljive. I onda je eksperimentom dokazao to da je temperatura uzrok ključanja vode, a ne banane. I to je ono na čemu se zasniva naučni metod i eksperiment. Znači, variranjem uzroka dobijete variranje posledice, to je prirodne pojave koje posmatrate. I to je ovo što je na ekranu. Hvala kogod je podelio. Hteo sam ja nadovežem na ovaj tvoj video. Ja sam čak ovde zapisao neka vremena, hteo sam da pomešam tvoj video sa Žoržovim jednim od Mičio Kako i čak i Balkan UFO je nešto govorio. A naime, šta sam povezao iz svega toga? U tvom videu, čini mi se da je video od Cleary,
da je on ovaj voditelj i sad naučnik koji je u debati govori Cleary-u, kaže ti nisi merodavan da išta kažeš. Znači ti nemaš diplome da bi mi imali razloga uopšte da te slušamo. To je broj jedan. A ja se setim Žoržovog videa, mislim gledao sam ja i pre nego što je Žoržo napravio video Michio Kaku, koji sam kaže Michio Kaku, onaj Azijat, veliki naučnik ko Neil deGrasse Tyson, kaže u mojim naučnim krugovima oko mene, u mom naučnom društvu, više se niko ne koristi naučnom metodom. Znači samo da zalepim to jedno kad ovaj kaže ti nemaš nikakav kredibilitet jer nemaš diplome, ti ne koristiš naučnu metodu. A onda Michio kaže pa moji najveći naučnici ne koriste naučnu metodu i gde ćemo onda dalje? Eto, tako je, tako je. Ne samo što je to rekao, nego i nastavio dalje. Kaže, it's all guesswork, seat of pants. Znači, to je sve nagađanje, to je on rekao. Znači, moje kolege i ja se ne, i one kolege iz moje oblasti se uopšte ne bave naučnom metodom, mi se bavimo nagađanjem. Ovaj, tako da, da, imamo priznanje. Kaži, Gile. Samo se seti šta je Tesla rekao, da su naučnici njegovog vremena zamenili matematiku za eksperimente. Da, da, da. To je čuveni Teslin citat. Zamenili su nauku, realnost su zamenili jednačinama koje ne odgovaraju realnosti, ili tako nekako, ali odličan, odličan ovaj citat Tesle. Ali isto tako kad ukucate pojam naučnik, ispraćena definicija naučnika i tu piše na Googlu ili u nekom rečniku gde god ima tih primjera dosta, naučnik je osoba koja se bavi naučnom metodom. Znači naučnik je osoba, ne kaže naučnik je doktorant sa 5 diploma ili doktor ne znam čega ili ovo i on. Naučnik je osoba koja se bavi eksperimentima. Znači bilo ko može da bude naučnik jer bilo ko može da vrši eksperimente da bi odredio dobio odgovor na pitanje zašto se nešto dešava. Znači da odredi ima uzrok posledice. Pa da, i onda ima diplomirani naučnik, diplomirani biolog, diplomirani ovaj magistar ovoga, ali naučnik je svako, slušajte što Sandro kaže, nema diplomu, ali je naučnik i dalje. Ja dolazimo u situaciju, izvini Gile, dolazimo u situaciju da više običnih ljudi se bave naukom, pravom naukom, nego što se bave nazovi naučnici. Jer oni u stvari nisu naučnici, nego su pseudonaučnici ako se ne bave, ako ne primenjuju naučni metod. Ako se ne drže naučnog metoda i eksperimentisanja, oni su onda pseudonaučnici, a ne naučnici. Izvini Gile. Ja sam davno pitao koja je ta škola koja treba da se završi, pošto sam ja voljan da učim, iako imam 40 godina, i dalje sam voljan da učim, znači koju školu ja treba da završim, da upišem, da bi postao naučnik? I još nisam dobio odgovor. Znači, napišite mi u četu, ko zna, znači upiši tu i tu školu i to kad završiš, bit ćeš naučnik. I ja ću to da završim, evo, to vam ja obećavam. Toliko kapaciteta, inteligencije imam da mogu da završim školu. Možda se neki neće složiti, ali ja lično znam zašto sam sposoban, a zašto nisam i ne bi se upuštao u nešto zašto nisam siguran da jesam sposoban. Dakle, šta treba da upišem, koju školu da završim, da bi vi rekli, e, Gile sad više nije stolar nego naučnik. Hvala, čekamo. Da. Prosto, Gile, nije problem što kaže Laza me odmah ispravio, a ja sam se sam ispravio, diplomirani naučnik, pa sam onda rekao, pardon, diplomirani biolog, diplomirani fizičar, diplomirani astrofizičar, pa onda ima i specijalizacija. No, znači, kao što ti je napisao Vesko, nije to ovaj problem, da, upišeš se, postaneš naučnik, fizički, fizičar, to je fizičar je naučnik, biolog je naučnik, no ima raznih grana nauke, može se, ali da, razumemo te, naravno, Bile. Da, samo da se nadovežem na ovu priču. Isto tako kao što je njihov trik da nas ubace u raspravu da li nešto radi ili ne radi u vakumu, tako isto je trik da posmatramo neku aparaturu koja predstavlja nešto i na osnovu te aparature da zaključujemo nešto, da donosimo neke zaključke. Prirodna nauka se bavi prirodnim pojavama. Znači ako vam neko kaže pogledajte Fukovo klatno, ne znam kako se klati, to dokazuje ne znam, rotaciju zemlje i ostale gluposti.
to automatski na prvo mesto pada u vodu, jer Fukovo klato nije prirodna pojava. Isto kao onaj Cavendishov eksperiment. Ajde, vidite kako se mase privlače, napravio sam aparaturu koja, ne znam, gde se dva tega privlače, to nije prirodna pojava, to je aparatura koju je napravio čovek. Uzrok rada te aparature je čovek. Nije uzrok priroda, jer to nije prirodna pojava. Niko ne ide kroz šumu i odjednom naiđe na Cavendishov eksperiment, Cavendishove kugle, jer to ne postoji u prirodi, to je aparatura koju je čovek napravio. Tako da ne upadamo u te zamke da ispitujemo neku aparaturu i na osnovu neke aparature određujemo, donosimo neke zaključke. Prirodna nauka se bavi prirodnim pojavama. Prirodnim pojavama, ono što se vidi u prirodi. To je to. To je to. Gde ćemo dalje? Recite mi, imamo, ja sad Sandro razmišljam, ne znam kako stojiš, mislim, sa vremenom. Mislim da Gile tamo nešto rekao da će da nastavi, ili? Da, meni je već kasno da počnemo s ovim pitanjima, Max. Ja bih da ih ostavimo za sledeću subotu, jer sam zakasnio danas, a neka Gile nastavi sa temom, pa ću ja biti još malo tu. Može, važi, zatvaram PowerPoint. Znači, čekamo nastavak od 8 pitanja, poslednja 4 za sledeću krivinu. Ok? Super, Iška. Dobro, možemo da nastavimo sa ovim ili Gile može da nastavi sa mesecom. Meni je to, ja jedva čekam mesec. A imamo... Kaži, da se javim, pošto nažalost moram da vas napustim večeras. Sve najbolje nastaviti samo ovako i odgledat ću kasnije ovo što ćete vi pričati. Važi, verovatno ćemo pustimo i tvoje ove dva videa što si nam doprineo. Hvala Vladimire, pozdravljam. Sve najbolje svima, pozdrav. Ćao. Pozdrav. Evo da zamenim Vladimira, da ubacim Moketa našeg. Još imamo Lazar, nas čeka u garaži pristojno i istrpljivo. Javit će on ako hoće da uđe. Tu smo, okej, ništa, Sandro, pošto si još tu, izvoli, prepuštam ti reč ako hoćeš još nešto kažeš. Pa ne, ja sam rekao, ova 4 pitanja bi ostavio za sledeću subotu, jer je već kasno da počinjemo s tim za mene. Pa neka Gile nastavi sa svojom temom, siguran sam da će biti zanimljivo. Definitivno, da. Evo, izvolite onda, Gile, hoćeš ti? Može, da. Ako hoćeš, mogu da ti predstavim ja, ako mi reci da prelaziš na sledeću temu. Pa nismo još, kako se zove, završili sa prvom temom, sad dolazimo na zanimljivi deo. Ono je bio uvod tehničke karakteristike. Samo bi se još malo osvrnuo, tu bih morao da podržim Vladimira i Veska, što se tiče one observacije sa cisternom, jer je totalno drugačija sredina od one koju mi posmatramo u takozvanom svemiru, jer je pritisak s polja, a ne unutra. A sama cisterna je predviđena, kao što je Vesko rekao, da trpi pritisak iznutra, znači ona je predviđena da trpi pritisak na širenje, a ne na skupljanje. Znači ne da kontra, da nešto s polja deluje na nju da je stiska, nije koncipirana na taj način da funkcioniše, zato taj eksperiment nije dobar. Druga stvar, izvini Gile, samo da se ubacim, možda si me ti pogrešno razumeo, znači ja kad sam rekao Vladimiru za taj eksperiment sa cisternom, nisam ja mislio da bi ljudsko telo u svemiru, kao što Vladimir rekao, čim bi izašao iz svemirskog broda, ne bi ti se ništa desilo. Nisam ja mislio da bi se ljudskom telu desilo isto što se desilo cisterni na zemlji koja je okružena atmosferom pod pritiskom, iz koje su izvukli vazduh, napravili u njoj vakum, cisterna je implodirala. Desilo bi se naravno suprotno sa ljudskim telom, znači ljudsko telo bi eksplodiralo, jer je suprotna situacija odnosno na cisternu, ali poenta je ista, znači cisterna je implodirala, ljudsko telo bi eksplodiralo, jer je naravno ono pod pritiskom, a u takozvanom svemiru je takozvani vakum, pa bi se desilo suprotna stvar, ali opet u deliću sekunde. Ono što se nije desilo u deliću sekunde s cisternom je zbog toga što su oni neko vreme ispumpavali iz nje vazduh.
da su je oni nekako u trenutku stvorili na tom mestu sa već ispumpanim vazduhom, desilo bi se to u deliću sekunde. Nadam se da me razumeš sad. Da, razumijem ja ovaj, šta si ti rekao, samo što to eksperimentalno baš ne funkcioniše skroz tako kako si ti ispričao. Ali nećemo sad debatu oko toga, to možemo za neku drugu priliku. Samo da napomenem da razlika u pritiscima što se tiče recimo nula nadmorske visine, gde je taj jedan atmosferski pritisak i uslovno rečeno nule, koji bi bio savršen vakum, za koji smo već rekli da ne može da postoji ni u prirodi ni eksperimentalno, je razlika samo u koliko taj okolni vazduh, taj pritisak koji deluje na to nešto gde je nula, uslovno rečeno nula, da ponovim, koji smo ustanovili da ne može da postoji, je oko 15 tona, 14,7 nešto tona. Znači svaki kvadratni metar trpi pritisak od 15 tona. To je razlika između 0 i 1. E sad... Je li bio kvadratni metar ili kvadratni centimetar? Kvadratni metar, ako nisam pomešao. Ispravi me, molim te, ako sam pomešao. Što si tačno rekao? Ponovi mi. 15 tona po kvadratnom metru. E sad, imamo tu i drugu stvar. Ako ubacimo drugu situaciju u posmatranje, da li neko iz glave zna koja je maksimalna dubina slobodnog ronjenja na dah? Da li neko zna iz glave? Vidi, ako je 15 tona po kvadratnom metru, to bi ti bio 1,5 kilogram po kvadratnom centimetru, što nije mnogo. Tako da ja mislim da ti govoriš o 15 tona po kvadratnom centimetru. Je li tako? Ne, ja mislim da je Gilo pravo, aj sad. Ako je 15 tona, to je 15.000 kilograma. Je li tako? Imamo 100 centimetra u metru, dva puta podeliš sa 100, dobiješ 1,5. To ti je 1,5 kg po kvadratnom santimetru. To nije, znači mislim da je više, da je malo veći pritisak. Ali htio sam samo Gileta podsjetiti za ono što je jako često kaže za gravitaciju, ali svi zaborave taj deo da mi prvo moramo podići objekat da bi pao. Evo u ovom slučaju bih rekao, ali svi zaborave taj deo da mi prvo moramo ispumpati vazduh iz nekog objekta da bismo dobili vakum. A onda dalje idemo posmatrati vakum. Znači to. Nadam se, Gile, da si razumeo. Može reći. Ok. Ako imam pitanje, bit će jako interesantno Lazu, pravo što je rekao šta zaboravljam i tako dalje. Da, malo mi internet nema veze. Svi smo imali prilike da se igramo malo sa jednim medicinskim plastičnim špricom, tako. I začepimo vrh i počnemo i napravimo takozvani vakum. Tako. Međutim, u samom vrhu gdje se stavlja igla, se nalazi malo vazduha. Okay. Moje pitanje je, kada bi napravili metalni špric koji apsolutno dihtuje sa svih strana, ne propušta nigde vazduh, i na tu rupicu gore rupicu začepili, dok bi u tom trenutku kad začepimo povukli taj klizač unutra
koji se nalazi u sredini te cevi i napravili vakum, koliko bi ga mogli napraviti, da li bi ga uopšte mogli napraviti? Pa napravili bi neki vakum, ali ne bi napravili taj potpuni vakum u svakom slučaju. Zavisno koliko može. Dakle, napravili bi vakum. Dakle, napravili bi vakum i bez prisustva čestica vazduha. Tako. Pa ne znam da li bi uspeo. Ako bi isto stavio, prislonio prst. Znaš, u tom slučaju ne, a sad, jesi na to mislio? Pa, ja nisam rekao da bi zatvorio prstom, nego da bi zatvorili tu rupicu, jer drugačije ne bi mogli da napravimo taj mehanizam. Da, ali, u tom slučaju... Da, ti treba da zatvoriš to nešto, da izbaciš vazduh, pa onda da zatvoriš. E, u tom trenutku kad zatvoriš, ti bi morao prvo da odatle izvučeš sve nekom pumpom, pa onda da izvučeš klip. S tim da bi, ne znam kako bi izveo to, jer varijanta šprica je da nema krutu vezu sa kućištem, onaj klip, ide preko gume. E, otvaranjem klipa one ručice, ti tuda bi prolazio vazduh. Da, ja sam dao primer plastični špric, da bi se bolje razumelo, sam rekao od metala napravljen, metalna cev, metal kompletno. Sjetimo se koliko su precizni Kinezi, Japanci kad se tiče obrade metala. Znači oni mogu u mikronskom nivou da naprave... Mogu, ali vazduh je sitni, kako da ti kažem. Znaš, sve one brazde. Dobro, ne znam da li si koliko si obrađivao, znaš, i u kojim, H7 šta je, znaš, i taj nivo tolerancije, ali moraš da imaš, ako imaš pokret klipa, problem je pokret klipa, razumeš? Razumem. Ne, to je problem. Moke, možda bi napravio bi neki mali vakum, verovatno, ali šta je pojenta, šta si teo s tim da kažeš? Mali vakum, da. Poenta je koliki bi vakum, ti si rekao mali, koliki bi vakum mogli da dostignemo u poređenju sa vakumskom komorom koja bi bila forme sfere. Nije poenta kontejnera. Nije poenta oblik kontejnera, znači poenta je što na zemlji ne možemo da postignemo mnogo veliki vakum uopšte. A i taj što postignemo ispada da je mnogo veliki jer se ova čelična cisterna uruši sama u sebi. Tako da, Don, ja ne spominjem čeličnu cisternu, nego ajde, nebitno, znači neću spominjati više oblik kontejnera u vakum komore. Nego ću reći samo vakum komora, može tako. Sad me interesuje odnos koliki bi mogao, da koliko možemo da napravimo vakum u vakum komori, u poređenju sa takvim mehanizmom koji sam pomenuo, koji stiči jednom špricu metalnom. Pa ja ne znam, ja mislim da je koliki je maksimalni vakum koji se napravi u onoj vakum komori u Americi koja postoji, gde je onaj... Brian Cox vršio ono, snimao ono padanje pera i bilijarske kugle. Ta komora, ta vakum komora, koliko se ja sećam, ima metar debele zidove čelične i ne mogu sad da se setim koliki su vakum napravili, ali sigurno ima na internetu. Tako da to može da se proveri koliki su oni vakum napravili. A ovo za špric ne znam, to može da se proba, mislim, sigurno. Samo sitna ispravka, ta komora koju ti pominješ je fizički najveća, ali nije najjači vakum postignut u njoj. Nije najjači, dobro, ne znam. Možda je, ko je pominio CERN, da je tamo najveći vakum napravljen. Sad ne znam koliko, 10 na minus koliko tora
na minus koji stepen? Na minus 600, ako se ne varam, je bio tamo kod Crime Boxa. Da, isto ja mislim minus 6. Ok. Ok, hvala. Molim. Ali zanimljivo je, to bi Sandru bilo zanimljivo, ko je prvi odredio brzinu svetlosti u vakumu, eksperimentalno? I kako? Niko nikad. Čekaj, ima tamo upisano da je neko nekad to radio. Orange County u Americi beš, tako? Ja bih morao da proverim. Pravio podatke. Znate šta je uzeo tip? Uzeo je one, gledali ste nekad one vodovodne, one velike cevi spiralno savijene, spojeni. Sandro, da si vidio to nekako? Nisam nikad to vidio. Delo je kao rebrena cev. I takve cevi se postavljaju u zemlju zbog drenaže. I te takve cevi je uzeo, one su debele, pa ajde kažeš da su se koliko mogu da budu? Pola santimetra. 5 mm debele. Napravio je tunel 500 metara. I napravio vakum u tim cevima. Ali cevi su od 5-6 metara, nisu to ni ono za jednu cev, nego te cevi spojio, zadihtovo je 1900 i neke. Niste čuli za to? Ja nisam. Ja isto ne. Ajde da pogledam, da nađem, pa da da iskomentarišemo, izvini, gele. Sve okej. Samo sam teo da proverim da li je neko konkretno izguglao koji je, kako se zove, rekord u slobodnom ronjenju. Koja dubina je rekord? Evo, neko je napisao 100 metara, ali ne znam tačno. Neko je napisao 122 metra. Sad ja ne proveravam, čitam chat, ne proveravam. Neko je napisao i 580 metara, to mi deluje puno. A 122 mi deluje malo. Ne. Bravo. 100 metara da je, ako ja dobro pamtim, nemojte me držati za reč, znači ne proveravam sad ovog momenta. Ali ako može neko da Evo ja, ne može ni da mi odmutira ovo, ja krenuo ja da otvaram. Čekaj, evo Vesko nešto prikazuje, zatvaram ja ovo. Evo te prikažem Veska. Gledamo te Vesko. Jel si mutiran da znaš, ne čujemo te? Hvala. Mikkelson, ko bi drugi? U Kaliforniji uzeo je milju dugačku vakum cev. Tri stope u prečniku, znači metar u prečniku. Ona cisterna što su Mythbustersi radili, ja mislim da nema 2 metra, ali sigurno ima preko metar u prečniku. Znači milja, kilometar i po. On je postavio, znači evo cev se vidi ovde, ovde su, se vide neke kućice. Te kućice su ovde na ovom, u ovom preseku objašnjene šta znače. Ovde su konkavna stakla, ovde je malo ogledalo koje reflektuje snop nazad preko rotirajućeg ogledala. Pa onda set ogledala ovde konkavno ogledalo i šta je bila ideja? Bila ideja da jedan zrak se pošalje
i da ide ne znam koliko puta, da se odbija i da se na kraju vrati kroz sistem ogledala i procepa, da se posle ne znam koliko pređenog puta, znači on je iskoristio tu jednu milju, odnosno nešto manje od 1,5 km, daleko više puta. E sad, ajce, ja nisam to sad mnogo nešto objasnio, i on je onda merio vreme koliko je potrebno da svetlosni zrak ode na jednu stranu, da se odbije desetinama puta kroz ogledala i da se vrati signal. I naravno, on je ovu tu cev stavio u vakum. E sad, moram da prekinem za sekund, da vratim, da pokušam da nađem kako ta cev izgleda i koliko je nemoguće te cevi Vesko, ja mislim da nije ništa od toga, inače druga strana bi to uvijek nam stavila unapred, ali oni nam stavljaju kao da su mjerili sa jedne strane, znači računali su koji bi bio gubitak kroz atmosferu i samo sa jedne strane su mjerili, znači kako da bi od ovde do mjeseca poslali nešto i onda računali koliko treba do tamo i nazad, pa podijelili na pola jer je išlo dva puta i plus nešto što je atmosfera, i tako su onda dobili. Ne, evo, nije samo jedna strana. Nije to poenta, poenta je da je napravljen vakum u toj cevi. A ono što ja hoću da kažem, da su to cevi koje se prave za drenažu pod zemljom. Znači oni su tada u to vreme kad su radili takve cevi uzeli. Pa su ih onda spajali. Sama cev je porozna. Pa su onda oni spajali dve cevi i umotavali krpama i lepili da... Znači oni su toliko imali problema da uopšte spuste i malo pritisak. I tu su dobili neke vrednosti koje se koriste za vrednosti brzine svetlosti u vakumu. I onda ide matematika. Znači oni tu nisu mogli da dobiju 10^-6. Ja ne znam koliko je ona cisterna izdržala, njima se nije urušila cev. A cev im se nije urušila iz prostog razloga što je bila puna rupa. Znači oni uopšte nisu izmirili brzinu svetlosti u vakumu. A računao je kao tako. I sad onda matematikom ti daju razlike u brzinama u vakumu i ono što nije u vakumu. Razumeš? Dokazuju sami sebi svoje. Da, da. Ljudi, ja moram se odjavljujem za večeras, moram da idem. Evo samo da kažem, dok pričam ovo, upravo gledam u pun mesec. Mesec je večeras 100% pun i dok gledam u njega uopšte nemam ni 1% utisaka da je reč o sferi koja je osvetljena sunčevom svetlošću, jer dok gledam sad u njega vidim da svetli potpuno, znači ivice svetla isto kao sredina meseca, ne postoji hot spot, znači bukvalno svetli ceo. Znači nema naznaka da je to kamen koji lebdi u vakumu svemira koji je osvetljen od sunca. Evo, ko ima prilike neka pogleda sad upravo pun mesec i nek se uveri. Znam da Max ne može, ali šta da radi. Moći će za nekoliko sati, verovatno. Ništa, ljudi, hvala vam puno, super je bilo večeras. Volim kad se razvije diskusija, jer zato smo i tu, zar ne? Pozdrav svima u četu, svima u panelu, pa se vidimo sledeće subote. Vidimo se, čao Sandro. Čao Sandro, vidimo se, adios. Čao svima, čao. I Sandro nam je super otvorio sad, dao nam je šlagvort za sledeću temu.
bilo bi super da pređemo. Evo, već smo, da vam javim, na skoro dva sata, kao što znate, ovo, ne znam da li da mi isključimo na dva i po sata ili će nas isključiti, ne znam kako ovo ide, ali dva sata imamo maksimum ovde, tako da, eto, da znate da smo već na pola. Ovaj, ok, evo, zamenit ću sad Veska i Lazu. Tako, mada možemo svi da budemo sada, evo, ima na šestoro, nema nikoga u garaži. Evo, svi smo tu, pa ko voli, nek izvoli. Tako da... Ajde, završi Agile, pa onda ja imam nešto malo. Može, znači, ok, znači slažeš se da idemo onda kod Gileta, nastavljamo, ali sledeća tema, dakle, Gile je, kao što sam vam rekao malo pre, zamolio je ljude da snimaju mesec. O, hvala Sandro, evo Sandro nam je dao donaciju. Hvala Sandro. Evo da prikažemo. Znači, zamolio ljude da snimaju mesec i sunce u isto vreme, jer ovih dana izgleda da se potrefilo da u toku dana su se videli i mesec i sunce u isto vreme na nebu. I za divno čudo i Meksi je pomerio stražnicu. U jednom trenutku iz dvorišta snimio sam, verovatno ćete vidjeti između ostalog i taj moj video na kojem se jasno vidi da je mesec osvetljen od ozgo. Trećina meseca je ovako zasenčena, a sunce je ispod horizonta zašlo. Bilo je 6:11, čini mi se, popodne taj dan. I prepuštam sad onda Giletu da nam razvije temu. Evo, izvoli Gile. Morat ćete mi dati minut, pošto sam ja još uvek na vakumu, samo da prebacimo ovaj... Može, evo, pričam ja i dalje. Imali, dobili smo, ja sam pogledao, Vladimir je snimio, pa sam ja juče snimio ponovo, ali u 8 uveče, i malko je objašnjivije, ali je i dalje onako neprikladno. Ali ono, neki dan, baš to u 6 popodne što sam snimio, wow, stvarno ono sunce davno, dobro davno, recimo zašlo pre pola sata, ne vidim ga na horizontu, možda oni dole na Venisu, na Malibu, možda su još videli malo sunca, ali ja ovde u Glendelu nisam više video sunce, a mesec osvetljen od ozgo, baš se ono vidi. Vidjet ćete sad kad nam spremi Gile ove videe, prikazat će nam, aha, da, dobro, evo vidim, ja čitam i privatan čat. Sad ćemo mi to za koju minutu, evo, sprema se. Evo, da pozdravim usput Miroslava Kordića koji nam se pridružuje. Pozdrav, dobrodošao. Super. Aha, imao sam ja ovde, ajde u međuvremenu ovakvu pauza i da ne zaboravimo, jao, kad bi mogli da uštedimo za kraj, da zadržimo jedno desetak minuta da predstavimo novi kanal Marko B i njegov novi video observacija, čak do 200 km je video sa običnim teleskopom. I to čini mi se onako neki običan teleskop, stariji, onako kućni, ništa posebno. Čekaj da vidim, imam nešto. Ne, Joci me nešto pita, ne znam koga pitaš, Joci, ali ja ne. Ne znam sada o čemu se radi. Ali ajde onda u međuvremenu, vest je izašla, ja neki dan kažem Ljilji, ne bi me, kad su uhapsili ovu jednu, i kažem ja Ljilji, znaš šta Ljiljo, nešto mi... smrdi, miriše mi kao da su ovu sad, kako se zove, Ghislaine ili ova asistentkinja od Jeffrey Epsteina, što su uhapsili juče, prekjuče, neki čekadli. Ja kažem Ljilji, tad, čim su ju uhapsili, rekao, znaš šta, imam neki osjećaj, možda previše gledam igrane filmove, ali imam neki osjećaj da taj Jeffrey, kao što mnogi predlažu, uopšte se nije samo ubio, nego je napravio, došao je Trump kod njega i Trump ga je izvadio, poslao ga je na njegovo ostrvo tamo i rekao mu je, samo ti sedi tu, ali daćeš mi sva imena. I ovaj sad kuca sve, sad su uhapsili i ovu, sad da ne bi bil, pošto ovaj je već mrtav, ne može sad da kažu, e, evo, Jeffrey Epstein nam je rekao to, to, to i to, on je zbog dogovora dobio to da ga se poštedi i on živi na svom ostrvu, ne smije da izađe, recimo. A onda je Jeffrey rekao, e, ali znate kako ćete i mene, uzmite Giselu ili kako li se zove Giselle, nije bitno, moju asistentkinju, ona će nam sve reći. Hop, uhapsiše neki dan i sad kažem Ljilji, evo ti tačno, viš, ova je napravio sa Jeffrey, sad će ova, sad će da ispadne ona cinka ljude, a ne Jeffrey, jer Jeffrey je mrtav ko fol. E, tako mi je nešto prošlo kroz glavu. Ali evo, sad izađe juče u vestima, davaće imena, ona će da propeva. Eto, Daba, pozdrav Daba,
i za malo da kažemo dakle si. Neću da te otkucavam. Pozdrav Daba, veliki Berhag, onako. Daba je visok čovjek, veliki. E, čini mi se da se Gile spremio. Aha, evo, okej. Okay. Ajde vidimo, da prikažemo Gileta. Čekaj prvo da isključim ja ovo moje, da ne bi zaštekalo negde nešto. Da vam se nasmiješim i da prikažem Gileta. Evo, juj, ovo kod mene ide tako sporo, ono, samo da ne... E, izvoli Gile. Prvo disclaimer, ovo nije eksperiment, ovo je observacija. S tim rečeno, svi koji znaju razliku, shvatit će zašto sam to rekao, ko ne zna, nek nauči. Druga stvar, ovaj video ne sadrži snimak od Jocija, zato što je napravljen jedan dan pre nego što je od Jocija stigao video. Odugovlačim sa objavom ovog videa, jer sam zamolio nekoliko ljudi iz četa koji su pripadnici one druge strane, da i oni snime, da i njihove videe uvrstim. Znači da, mi smo transparentni, barem ja se trudim da budem transparentan, da pokažem stvari onako kako vidim, bez uticaja svojih ubeđenja, bez uticaja kalkulacije, ovo ću da pokažem, ovo neću da pokažem. Dakle, ovaj video, u ovom videu nije uvršten Jocijev video, to jest Jocijeva tri videa, i nisu uvršteni videi od oponenata koje još uvek nisam dobio, od većine čak nisam dobio ni odgovor, da hoće ili neće. Neću nikog imenovati ko bude želeo da kaže, e, ovo je moj video, neka kaže sam, ja neću nikog da imenujem iz ličnih razloga. Videi su pušteni onako kako su snimljeni, znači ne editovani, čak je i ton ostao, tako da neke ćete prepoznati. Trenutno ću pustiti bez tona zbog muzike koje sam stavio u pozadinu da ne bude problema, a kad bude objavljen vidjet ćete original i onda ćete znati koji je čiji video. Dakle, posmatrali smo mjesec, pošto se video se mjesec i videlo se sunce na istom nebu, znači evo vidite da je dan, i posmatrali smo senku koju sunce pravi. I sad iz ove observacije možemo da napravimo zanimljivu, ne eksperiment, nego ajde kažem još jednu observaciju, da probamo da modelujemo ovo kako bi bilo najlakše. Najlakše bi možda bilo da koristimo pravo sunce zbog količine svetla koje možemo da emitujemo, jer ja nemam pristup nekim ekstra jakim reflektorima ili tako nešto, pa da snimam u mraku. Tako da ako neko ima primetbu ili savet, ja sam rad da saslušam i da eventualno poslušam. Ali moja trenutna ideja je da napravim model koristeći sunce sa uglovima koje ćemo izvući iz observacije. Znači pozicija sunca, pozicija meseca. Ja to studiozno snimam jer koristim kompas, pa se onda okrenem prema mesecu, zabeležim šta piše na kompasu, pa se okrenem prema suncu, pa opet zabeležim tako. Ja sam malo kao konj, imam onaj oglav na glavu i onda ne zanima. Eno ga. Vidi kako od ozgo osvetljen, a vidjeli ste iza sunce, kroz ispod. Evo, Mek se samo dao, bez da Da, pa za mene znate koordinate, adresu, sve, kaže žena neki dan, ti nisi normalan, pa rekao, ipak se tak, ne mogu da me nađe, opusti se.
Wow, bravo, bravo za ovo, Gile, svaka čast. Ovi uglovi koji su izvučeni nisu krajnje precizni, jer sam slobodnom rukom izvlačio, ovaj, to je samo čisto kao pomagalo da se vidi smer neki. Ma da, pa ovo je više nego očigledno, ovo nema šta. Onaj drugi što sam snimio dva dana kasnije, onako, a nije, ali ovaj, ovo je kraj, ovo je Rafa, kako sam rekao, Rafal Eksera u sanduku. Ovo je moj video i ovo je pozicija odakle ja najčešće snimam. Ovo je neki pravac istok, ne baš istok, ali recimo istok pa malo u stranu. Evo vidite mesec. Inače ovo može komotno da se snimi mobilnim telefonom, nije neki kvalitet, ali za ono što je nama potrebno je sasvim dovoljno. Znači ne mora da bude neki ekstra dobar fotoaparat sa gomilom uveličavanja. Može kako se zove i mobilnim telefonom, kao što ste videli kod Maxa, dovoljno se vidi. A ovaj deo ćemo preskočiti. To je moj stari mobilni S5. Svaka čast, Gile, za ovo. Ovo je stvarno mene ovo šamarilo. Znači, sunce je tamo negde. Ovo je snimljeno naknadno. Opet vidite lokaciju, to je kod mene. Tako da ima toga, još mnogo ljudi je poslalo svoje snimke, uglavnom ljudi od kojih sam i očekivao da ću dobiti pomoć. A one drugu stranu koju sam zamolio da učestvuju, nisam ni očekivao, nisam ni dobio. Tako da ovom prilikom hvala svima koji su učestvovali. Način. Evo. Nego slobodno pričajte, ja ću morati da odem kad čujem da mi onaj čajnik zazviždi, morat ću da odem da kafu kuvam. Da ne bude tišina. Ok. Evo i mene nazad, ja sam snimio, ali nisam poslao. E, pa super. Ja sam snimio sa mobilom pre 2-3 dana kad sam snimao. U sredu sam snimao, bože. Šeruj nam, što ima veze. Nemo mobilom je kako da šerujem. Sad ću da ga prebacim na komp, pa ću onda lako da pošaljem. Ajde. Pa ne, Dražen pita, kuvaš kafu u čajniku? Pa pričao sam vam. Izbacila mi je žena pre, ne znam, 10-15 godina, bukvalno sam morao da idem, malte ne plačući, da bacim mikrotalasnu peć i moram vodu da zagrijem u čajniku ili u šerpi. Ali eto, imam čajnik, kupila mi žena, pošto moja Ljilja više ne pije ovu nesicu, nego samo tursku kafu. Eto, zbog toga. Ajde, malo interakcija sa čatom, zašto da ne. Ajde, nastavljamo. Čije ovo sam video? O, pa ne mogu da imenujem, rekao sam da neću da imenujem, nemoj da me pitaš čiji je. Nebitno, da, vrag mali. Ako se ne javi, opet ok, ja sam se zahvalio svima koji su učestvovali i koji će učestvovati. Vesko, ti slobodno pošalji, jer u ovaj video, kao što sam rekao, treba da uvrstim još ono što je Joci snimio, pa mogu i to tvoje kad budeš poslao, i ako stigne nešto umeđu vremenu još, to ću dobaciti. Izuzetno je lagano odraditi ovu observaciju. Za malo nisam rekao eksperiment, pa da sam sebe udarim po glavi. Jer sve što vam je potrebno je desetak sekundi. Evo, videli ste koliko traje. Ovo je moj, kako se ovo sam ja snimio, mobilnim telefonom. Znači, treba 10 sekundi. Uperite u mesec, uperite u neku banderu da se vidi senka i to sve je 10 sekundi. Znači, apsolutno nije teško i nema niko izgovor da ne može da uradi. Znači, samo je pitanje da li neko hoće ili neće.
Da, ja sam se šetao prvi dan, sam se šetao sa 5-900 okolo, nije izašlo, izašla mjesec iza oblaka, a i sunce je bilo u magli, tako da ništa od toga. Drugi dan prije nego izlazim, pogledam vani, bilo je sve oblačno, ono, i ništa. Ali molim te, Gile, mutiraj se. I drugi dan ja uzmem 5900, idem vani, sve oblačno, ono, onda ostavit ću kući. I kad dolazim vani, kad se vraćam kući, vidi, sad imam priliku, ništa sa sobom, imam telefon, cak, na brzinu, tri videa i onda sam poslao Giletu, tako da, sreća u nesreći, evo. Evo, malo duživate u lošim snimcima ovaj mjeseca rađenim Nikonom P900. Nisam koristio dodatak P1001 u ovoj situaciji. Ovo je klot Nikon P900, što bi rekli. Kao što vidite, video je skroz needitovan. Ja obično izbacim ovo drmusanje i sve to. Ovog puta nisam želeo, znači, da se vidi da je to to. Prilično ovaj, loše to snima Nikon, ovaj, ne vidi se baš tako najbolje. A čekamo kako se zove one koji imaju bolju aparaturu da oni snime, pa da iskoristimo i to ako budu voljni da pošalju. Da, to bi bilo super zbog visualnog efekta, da vidimo lepe videe, da Gile napravi lepi video, da se lepo vidi, a ne ovako telefona. Međutim, pravo da vam kažem, za ono zašto nam treba, i onaj moj grainy, onaj mali, ima 4 puta zoom ovako na telefonu, vidi se, znači nije ono kao, kažem vam, 2 dana kasnije sam snimio u 8 i bilo je, ne, prvi je bio u 8 uveče, a drugi je bio u 6. I ta ovaj u 6 je onako malo, jeste, nije, ne znam, vidi se, ali onaj prvi. Ma ne treba mi nikakav kvalitet, ništa, ono, sunce je dole, ovo je osvetljeno od dozgo, ne, ja gledam gore, nema nigde su. Ali, nail in the coffin, ekser u sanduku, ne, to je pečat, gotovo. To ne, znači, to nije dokaz da je zemlja ravna, to je dokaz da to što mi vidimo osvetljenost na mesecu, to ne dolazi od sunca. Ili ne baš, ne bar isključivo od sunca. Možda je neka kombinacija, ne znam ja. Ali nije ovako kako sam učio u školi, nije. Evo vidimo koliko videa širom sveta i ne može, ovo je, ja sam ko dete skakao po dvorištu, pa vidite ono, sa prstom, vidi ovako, ne, okrećem se, nije mi jasno, ono, bio, oduševljen sam bio. Da, to je to što, znaš, često pričamo, ono, naročito ja, ono, išao sam u školu i meni se sve to podudaralo, jer nisam postavljao pitanja. Jednom kad kreneš da postavljaš pitanja, neke stvari objasniš. Znaš, ima Vladimir koji je ono veoma potkovan naučno i neke stvari objasni, no? Ali neke stvari kao ovo recimo s mesecom ne može da se objasni. Ili to što vidimo predaleko, imamo još onaj video od Marka B, da ga izreklamiramo, da pustimo. Čovjek sa najobičnijim teleskopom vidi 200 km pre, dole na moru, naš čovjek. E, Joci nešto prikazuje. Da, to je vezano na ono prijašnju temu oko vakuna. Znači, ogromna je razlika. Sada svi znamo da i ćelije imaju neki pritisak. Znači, ja ne znam šta bi se 100% dogodilo sa čovjekom, ali sigurno ne bi preživio. Znači, to je tolika, jer ipak i koža je prozojna, nego zrak može da ide kroz, tako da jer ima pore, porozna je, i znači kad bilo gdje kad dolazi taj vakum do ćelije,
on istrga tu ćeliju i tako ide dalje, valjda. Jer tamo gdje je bila ćelija, poslije je vakum i tako dalje. Sad, ja mislim da ovo bi bilo, da, neka eksplozija fina, pretpostavljam. Možda bi krv ostala za zadnja, da bi išlo polako od kože prema unutra, ali ipak ja mislim da bi bilo katastrofalno. Tu imam i neku drugčiju predstavitev, ali sam sada zaboravio riječi i nisam je našao danas. Tako da bi mogao lijepo da objasnim ovu fotografiju, pa neću ni pričati jer da idem u klasifikacije i tako dalje, onda ne čudim se spreman, evo, tako. Već smo pričali, ja sam znao tada, sad sam zaboravio, imamo previše tema. Ja, izvinite. Neka, dobro, dobro. Dobro, da vam javim da smo prešli drugi sat. Znači, ne, pošto ne znam koliko je ostalo, da li će da nas u 2:30 prekinu, ili, meni je pisalo ostalo ti još 2,5 sata. E sad, da li je to 2:30 ili 2:15 ili 2:37, to ne znam. Tako da, samo da budete spremni, ako nas prekinu, nema veze, ovdje smo svake subote u 21 čas. Vidimo se sljedeće subote također, najave će biti, nema nikakve frke. I da vas podsjetim, idite na Femex kanal i sa strane imate moje one preporuke kanala, imate sve ljude iz panela, u opisima je uvek i Laza, i Vesko, Sandro, Žorž, nemojte za Žorža da zaboravite, Moke, Gile, Joci, svi kanali su tu, ima Mabusov kanal isto, čak i Fesov, ja mislim. Pa idite, prijavite se ljudima za slučaj da se preselimo neke nedelje na drugi kanal, meni nestane struje, interneta, razbolim se, Bože moj. Eto, gde ćemo dalje? Hoćemo da nastavimo sa mesecom ili možda da prikažemo Marko B. kanal i njegov video malo na priskopci. Evo, šta je mislite? I da pogledam mail što sam dobio. Ne čujem vas. Pa može, pošto je ova bila observacija, zamolili smo ljude još jednom da to će biti otprilike za mjesec dana. Sad je već prošla ta situacija kada se vide mjesec i sunce u isto vrijeme. Snimajte i dalje, nema veze, ovaj video će biti objavljen ovih dana, sutra, preko sutra. Pravit ćemo još, ako bude materijala za još jedan video, ja ću napraviti još jedan video, nije problem. Što više toga imamo, lakše ćemo doći do nečega. Znači, što je veći uzorak, lakše je doći do rezultata. Znači, snimajte i dalje, nije komplikovano. Mobilni telefon, 10 sekundi vam je potrebno. Znači, svako je u stanju koji ima mobilni telefon to da uradi, nema izgovora. Znači, samo je pitanje da li se neko seti ili neće. To je jedini izgovor. Pa ćemo probati da modelujemo, napravit ću ja, kako se zove, nekakav model, snimiti, pa ćemo onda otkloniti eventualne greške, dok ne dođemo do nečega što je validno, zajedničkim naporom. Znači, to je ideja da se udružimo svi, a evo, dokazano je da može. Čekamo onu drugu stranu da se javi, koja se uglavnom smeje, ne svi, ali većina se samo smeje. Prozvani su, snimite, pošaljite mi. U suprotnom, ja vas pozdravljam. Nećemo se obazirati na vas, jer ako niste spremni ovoliko da uložite sebe, znači 10 sekundi, nemamo o čemu da pričamo dalje. A sad ja bih prekinuo sa pričom, pa da vidimo taj video, da nam ne nestane vremena. Može, evo, u međuvremenu poslao mi je Tonki ovaj mail, evo ovo što je Tonki nacrtao ovde. Tako je on video pre dva dana situaciju i to je to što sam ja video isto drugi dan. A prvi dan je ova bila više zakošena, znači ova linija ovde, ovo dole je senka, kod mene je bila ovako, ovako je bila linija.
dole je bila senka, a sunce je bilo još niže, znači još veće, bravo. Svaka čast, evo Tonki nam daje link za Discord, za after party, a imamo prikazu... Ja ću da izađem iz stream javno da napravim link za after isto. Ok, a sad ćemo da prikažemo kod Joci, ja pretpostavljam da je tvoj video Vesko, da što si nam sad poslao, evo da ja prekinem ovaj... Ne, ja mislim da je ovo, share. Da je ovo Marko. Okay. Aha, ovo je Marko video, da, a hoćeš, jesi da, hteo da. Prvo ti da nam prikažeš svoj... Ne, idem ja da... Ajde onda, ajde, Joci, sad... Aha. Okay, onda gledamo ovo, ako možeš Joci, kad možemo da pogledamo ovaj video malko, bez tona, naravno, pošto on ima neku muziku ispod, ali ovaj, na kraju, kad završi video, onda ćemo, ako ti nije problem da uzmeš, možeš i umeđu vremenu dole copy link do kanala, samo da ispromovišemo kanal. Kanal se zove, evo, malo pre je neko napisao, Kaponac, Marko B. Aha, super, Marko B je kanal. Naš je čovek, priča u videu na engleskom, ali naš je čovek i čuje se akcent. Šta ovo sad gledamo? Sad ćete da vidite u jednom od sledećih kadrova njegov teleskop. Na šta to liči? Hvala Joci, evo Joci nam je podelio ovde. Tako je. Link. Evo, možda da zaustaviš kad prikaže teleskop, da vide ljudi kakav je taj njegov teleskop. Evo ga, sad će, tu je. Evo, on prikazuje sve. Znači, čovjek je, piše tamo u videu, ako se dobro sećam, video je, ne znam, 10, 20, 30, 50 km, 100, 150, 200 km. Tamo. Ovo je Jadransko more, Adriatik, kod nas. Sad ne si malo pre prikazana mapa odakle on to snima. Ali on to objašnjava, pogledajte, video traje 18 minuta, imate ovdje link, pa ga pogledajte posle u slobodno vreme i podržite, lajkujte mu kanal i to. Evo ovdje, vidite kako on to snima. I tačno on obrazloži svaki otok, svako ostrvo, svaki uhrid, svaki greben. Mnogo dobar video. I vidi se da je ono neki teleskop, jedva čekam sad da prikaže u nekom trenutku, onako izgleda neki stari teleskop, ko durbin, ne teleskop, izgleda ko durbin, ono sa starih galija, sa starih brodova nekih. Da, to je odlično, jer uvijek se vidi lokaciju sa koje je snimljeno i tako svako može da provjeri. Naravno, neće imati totalno iste okoline, nekog dana može vidjeti, a nekog dana ne, ali sigurno imam više povjerenja u ovoga nego bilo kog naučnika sa one druge strane. Da. Dobio sam mail, ne znam je li to Vesko, tvoj video. Aha, nestade nam Vesko. Čekaj da vidim je li to samo meni poslao. A ne, svima je poslao. Mesec osvjetljen sa pogrešne strane, imate mail od Veska ako može neko da otvori, to je verovatno njegov video od meseca. Neću ja ni da se trudim, da ne zašteka nešto. Ali evo gledamo ovo u pozadini, vidite, to je tam, eto, nešto tamo svetli, da li je svetionik, šta li je. Ali dobar je video i to mu je prvi video, prvenac, stvarno dobar. E, Rade Šestić, pozdrav, dobrodošao. Dobro, nažalost, večeras ne možemo dugo, evo, pred kraj smo. Možda još 15-ak minuta, tako nešto. Pa, da. Super, mnogo ti hvala, Joci, što nam ovo deliš. Odlično, da pogledamo. I dobili ste link, imate ovde. Evo, piše ovaj video, pa ga pogledajte od Joci. Link. Odlično. I onda naravno idite na njegov kanal tamo, prijavite mu se da mu damo podršku. No. Superiška. Pa da, Vladove, lakše ući u panel. Nekad pa uđi, nekad ako hoćeš, mislim, slobodno. Samo pošalješ email. I ja ti pošaljem link, pa uđeš, pa se ispričamo. Da, lakše je ovako, u četiri oka ili u dva jezika. Kako nazvati to? Uživo, pa da, glasu.
Da, ovdje on pokazuje odakle je snimao i to. Da. Super, super, Marko, velike pohvale za Marka. I nadamo se da će nam se pridružiti u nekoj krivini. Da, vidiš, ja sam se nadao da će možda doći danas, ali nisam ga primetio u chatu. Komentirao bi on sada, ali evo, nema ga. Ostavio sam mu link, čini mi se. Ali dobro, eto, ako ga zna neko, pozdravite ga i pozovite ga da nam se pridruži. Pa ćemo dalje. Šta imamo? E, zaboravio sam da čestitam onima koji slave i dalje, koji imaju kakve veze s tim. Sretan vam dan borca, danas 4. juli, dan borca. O, dan nezavisnosti Amerikancima ne čestitam, pošto ne da ne verujem, nego smatram da Amerikanci nisu nezavisni, nego je to samo maska da ljudi ne bi pravili buntove koje kakve. Imate nezavisnost, sad oni misle da su nezavisni, u stvari neki, ja sam uvek tvrdio, ne tvrdio, ali pretpostavljao da je Amerika i dalje pod engleskom kontrolom, pod kontrolom engleske krune, ali nisam znao ništa o tome, niti sam istraživao i kad sam došao u ravnu zemlju, neki od naših ravnozemljaša u nekom trenutku izvukao je dokument, onaj Freedom Information Act ili tako nešto, sloboda informacije, neki amandman je napravio, pa sad nakon određenog broja godine izlaze dokument i onda ovo je neki izvukao dokument na kome piše, pečat, sve. Amerika je kraljičina, ali ono, plaćamo rentu, bit će kao nezavisna država na papiru, ali iza kulisa je u stvari to i dalje kraljičina. Znači, plaćamo porez kraljici, rentu. Zašto bi neko osvojio ono pola kontinenta i posle ga dao nekome? Šipak. Nema, niko to tako ne daje. I ovi što daju, evo sad ovaj Bill Gates, donirao je 10 milijardi dolara. Čekaj, ali on nakon tih, kad je uložio, on je uložio u svoje biznise, u svoju ideju i sad kad se ostvari ta ideja, njemu će se to, ne znam, trostruko, petorostruko, desetostruko vratiti. Kroz prave biznise njegove. Jeste on dao 10 biliona dolara, 10 milijardi. Wow, pa da, M mu se odbilo od poreza. Sve to što je uložio, to je uložio u svoje fabrike, u svoje firme. Šta on to nije donirao, ne brinite. E, šta gledamo? Gledamo Joci, a Gile, ti nam nešto prikazuješ, hoće tebe da prikažem, Gile? Može, ovo je, kako se zove, Veskov prosledio. E, evo Veskov mesec, ajde da vidimo, čekaj da vidimo. Samo da se uverim da je mutirano, jeste, čak i šerujem bez tona za svaki slučaj. Znači, vidimo kako je osvjetljen, manje više smo svi u približno vrijeme snimali. Vesko, ti nas deta, Adis tamo iza drveta sa telefonom. Uperio far. Uperio far. Dosta je niže, vidi se da je niže, ali ljudi, meni to logično. Da, tako, kad uzmiš da su na istoj visini, a mesec još nije stigao u zenit svoj, zato je nagnut na jednu stranu, ali kad prođe zenit, on je onda nagnut na drugu stranu. A je nama izgleda kao da je na dole ili na gore. Inače, on je po pola sa strane osvjetljen. E, pa to je ideja, izvinite, ne prekidam. To je ideja, kasnije ćemo, to jest ja ću pokušati da modelujem to, da probamo kako se zove, ono što bi rekli, u jednom modelu i u drugom modelu i da vidimo rezultate. Moje predviđanje je da ćemo dobiti, koristeći sunce, naravno ne možemo napraviti model da sunce i mesec budu na istoj visini, to ćemo morati malo drugačije, ali za jedan model možemo koristiti sunce. Probat ću i sa lampom, nešto ću
da iz majmunišem, što bi, kako da kažem. A moje predviđanje je da ćemo dobiti vrlo slične rezultate ovaj u jednom i u drugom modelu, ali, bože moj, vidjet ćemo kad bude gotovo. To je moje predviđanje. Da, ovde da znate, Vesko nam je podelio, već imate link. Evo, Tonki nam je podelio za nastavak krivine. Eto, nastavljamo tamo. Super, super je ovo. Čestitke za Marka. Sada čekamo, sada čekamo kada nam zatvore ovo. Pa možda ne možemo da čekamo. Hajde, ako hoćete, onda dopustimo. Možda uopće ne zatvore, Max. Šta nas boli? A, možda, da. Ja sam upozorio, ti si već otvorio. Lepo smo se ispričali, super su nam bile teme danas. I mogli bi sad... Da. Ajde ovaj video da pričamo o ovom videu. Pa posle toga može ono, već kako. Važi, važi. Ako nas izbaci, vidimo se na ovom linku kod Veska, a ako nas ne izbaci ništa, pozdravit ćemo se. Da. Da. Koji je ovo? Je li ovo prvi sa koliko? 10 km? Ej, ne znam sad gde smo. Pa sviđa mi se kako je Marko to ček da probam se 10 km. Vidi se, dobro, ajde. Da probam se 25. Da, probam prijatelju sa 200 kilove. Jel on, ja nisam skontao, ovo je prvi video, tako? Da, da, ja otišu na kanal ono jedan video, reku svaka mislim da sam razumeo da je ono fazonu bio, mora rekao, daj, naravno da se ne vidi, idemo da snimimo. Idemo da dibankujemo. Jel to, mislim, ja ono što sam gledao tipa sa 145 kontam da jeste, a već ono sa 200 nisam baš najsigurniji da je to što on kaže da je snimio. Da, oma, slabo se vidi, razumem te, da, ali dosta i ovo na pola što je odradio. Pa eto, možemo da pravimo tour de Dalmacija. I onda, kaže se, idemo u to mesto, u to mesto, u to mesto, u to mesto i u to mesto. E sad, iz ovog mesta može da se snimi to i to, ideš i tuk, hajde idemo u sledeće mesto, odatle možeš to. To se završi za sat vremena rano ujutru i ostatak dana, već kako. Da, i onaj ko želi, sutra ćemo imati oko Antarktike, promijenio sam malo temu. Imao sam u planu nešto teže, ali pošto sam mislio da ova misija danas neće biti ovakva kakva je bila, nisam imao vreme da se pripremim na težu temu, pa sam izabrao Antarktiku, što je lakše, tako da se vidimo sutra u 9 na mom kanalu, ako imate volju i želju. Imate u opisu Jocijev kanal. Ispod ovoga, scroll down, show more, pokaži još. Kaži, Lazar. Joci, ja bi više voleo da bude ono što si prvo planirao, atmosfera i vakum i šta je ono treće bilo, ne mogu se... Coriolis. Coriolis, da. Da, ali to je teža tema i treba bi se više pripremiti, ne osjećam se dobro. Aha, okej. I dobro, danas smo dosta to stežvakali. Vakumirali smo Jocija. Da. I sad mu nije dobro. Biće atmosfera i sve to, Joci, ja već duže vreme radimo na tome da sročimo to u neki stream, ali kao što je rekao Joci, izuzetno je kompleksna tema, mora se pripremiti detaljno, mora se sve pomenuti, nešto ako izostaviš, nije jednostavno. Umrećeš u najtežim mukama. E, Vesko, kad si tu, evo, napisao sam ti, daj, oduševio si me kako si sastavio sliku.
manifesto, daj prikaži ljudima koji imaš pri ruci, molim te. Oduševila me ovaj. Aha, na drugoj kompu moram da... Sa pečetom i sve, samo fali ona matnica. Evo, stavit ću ga sad na stranicu, može? Ajde, samo da vidimo, pokažemo ljudima. Ali moram na drugi komp da se prebacim. Na drugi komp. Da. To znači da moram da isključim ovaj TV. Ajde, čekaj. Ali super, i videli ste verovatno ako ste pogledali najavu, u najavi se vidi, ja gledam najavu kad ono manifesto, ja super mu ispao, ono, lepo ga je sročio, na lepom papiru, sve. Mekse, imaš ovdje i pitanje u privatnom? Aha, ali nisam shvatio kao pitanje. Okej. Pa prvo jeste pitanje. Da. Ok, hoći možemo. Mislim da smo ranije obrađivali to. Zašto su na mesecu krateri pravilno kružnog oblika i to na strani koja je okrenuta prema zemlji? Pitao Jelsal. To su već obrađivali u prethodnim krivinama i dali smo mnoštvo odgovora na to. A Emil je pitao: ljudi koji su iz hobija išli snimati mjesec, sunce, zvijezde, nisu znali za teoriju ravne zemlje. Šta mislite, jesu li danas ravnozemljaši? Nisu. Jesu. Nisu, evo prvi, recimo Vladimir nije ravnozemljaš, malo pre što je bio u panelu, Vladimir nije ravnozemljaš, ali očigledno vidi nepravilnosti. Sad kako? Sad ti ljudi pokušavaju sebi to da objasne na drugi naučni neki način, no, a i mi sebi na naš naučni način objašnjavamo. Da. A ovo za... Vladimir ne posmatra ni sunce, ni zvezde, tako da, a ni mesec, koliko znam, mislim, ali dobro, ajde. A ovo za, što Jelsal kaže, da, to smo obradili, što kažeš Moka više puta, i smešnije u svemu tome je što mesec se kotrlja oko nas, uvek gledamo istu stranu. E sad, ako u sredini toga što mi vidimo ima jedan krater, a ima ih mnogo na toj strani i svi su ovako okrugli i svi su, kažu, iste dubine, jezda mi ne vidimo dubinu, mi možemo da interpretiramo kad vidimo na TV-u mesec, mi vidi ovo je duboko, ma mi ne znamo, to je TV ravan, ne znamo mi koliko je to duboko, to možda bude nacrtano, ali fora je, ako na tome što uvek gledamo istu stranu, kako god da se okrene oko nas, mi uvek gledamo tu stranu, znači ako tu ima jedan krater, to znači da je morao da prođe kroz zemlju ovako, guj, kroz moju glavu, buf, meteorit da bi udario u taj mesec. Drugo, neko je napisao, zašto ljudi, naročito u poslednjih 5-10 godina sa novom tehnologijom, i observatorije i privatnici, svi snimaju mesec danju, noću, kad god je negde iznad horizonta, snima se u svim mogućim opcijama. Nikad niko nije snimio ni jedan meteorit da je udario u mesec. Snimaju meteorite pa kao to je palo negde na zemlju, nikad niko nije našao. A što nikad nije snimio nešto da je palo na mesec? A mesec pun kratera. I kako? Opet, ti krateri u sredini ne bi moglo da dođe ovako pravo, mogo da dođe sa strane, ali da je došao sa strane, on bi okrznuo i napravio bi trag veliki na mesecu. Međutim, ne, svi su okrznuli kao da su pali po 90 stepeni na površinu. Znači, on je morao da prođe kroz zemlju da bi mogao da udari tako. To je mnogo. No, no. Moke. Ne razumeš ti mes. Imamo drugi problem sa tim asteropade na zemljitima, što u zabeleženoj istoriji, otkad su kamere dostupne širokoj publici, ne postoji ni jednom da je snimljeno da nešto padne na zemlju. Sve što je snimljeno se rasprši u vazduhu i ne dođe do zemlje. Ako neko misli drugačije, neka proba da nađe neki snimak, znači bilo čiji, ali snimak, ne animaciju. Snimak napravljen telefonom, kamerom, nečim, da se vidi da nešto s neba pada na zemlju, a ne da se rasprši u vazduhu.
Mek, ti ne razumeš, bre, taj mesec, on je mnogo tvrd. I ima malo prašine gore, peska. I kad zvekne onaj, taj meteorit, on se dezintegriše momentalno i rasprši onu prašinu na sve strane. Jeste, pokazuješ sličicu. Ali pokazuje mi komentar Jelcalov. Interesantan. Ili je pucano sa zemlje na mesec. Logičnije nego sve ovo ostalo što smo čuli. E, molim vas, pogledajte ovo. Vesko, ljubim te. Joj, kako je dobro. Joj. Wow, stvarno lijepo. Ljubi ga majka. E, joj, tako, nešto promenimo, mogu, to se brzo stavi edit 2, tako da nema 3, 4, 5, kako god. E, da, i dalje smo live. 2:30 prošlo i dalje smo live. Hvala StreamYard što nas niste ukinuli. Ajde sad, možda bi mogli iz poštovanja prema njima što nas nisu isključili, da sad pustimo špicu i polako se preselimo kod tebe, Vesko. Može. Ajde. StreamYard, if you're listening, thank you very much for not cutting us off. Ajde. I onda zik. Da, sad i Kristi skrenuo ovaj screen share, ja rekao, evo, taman sam i pohvalio, zip. Dobro, ajde da nas ne prekinu ništa, evo, Joci sprema nešto, verovatno je to špica. Može, i molim vas, ako, evo nastavak, Tonki nam je stavio nastavak ovde, čekaj da ga prikažem, idemo onda na tu adresu, tamo ćemo se videti. Evo imaš bravo Vesko, kaže Kondor. I ništa, ajde, taman dok ide špica, polako se selimo tamo u onaj drugi, može? I nastavljamo tamo onda. Ajde, nema potrebe sada da se pozdravljamo, a one koji nekim slučajem ne pređu u sledeći, vidimo se u sledeću subotu u 21 čas, najverovatnije na ovom kanalu. Srdačni pozdravi i ništa, slušamo špicu i vidimo se onda kod Veska. Ajde, čao, super danas, odlično ovde, ovo, kratko jasno. Well, now when we want proof, no one can tell what it is. I don't know. No one knows or won't tell, because the earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. We all love space, and science was our thing. Once upon a time, Einstein was the king. To think we touched the moon, what I like of it most is that we had the technology, but now it's all been lost. Ask Dom Petty, 'cause NASA never lies. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far. Kumbaya, kumbaya, we see this now. Kumbaya, kumbaya, the earth is flat. The earth is flat. Kumbaya, kumbaya, we see too far.
kumbaya, kumbaya. We see this now, kumbaya, kumbaya. The earth is flat. The earth is flat, kumbaya, kumbaya. We see too far, kumbaya, kumbaya. We see this now, kumbaya, kumbaya. The earth is flat. The earth is flat, kumbaya, kumbaya. We see too far, kumbaya, kumbaya. We see this now, kumbaya, kumbaya. The earth is flat. Hakuna Matata. Thank you.